Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima koji nas podržavate mesečnim pretplatama na Patreonu. Ukoliko želite nas podržite na taj način, budete svojevrsni producenti ovog podcasta i omogućite njegovu nezavisnost i dalje, to možete da uradite preko linka koji se nalazi u opisu ove kao i svake druge epizode. Također želimo da naglasimo da od skora ponovo imamo i još jedan podcast koji je isključivo za naše pretplatnike na Patreonu. Također ukoliko želite da nas podržite jednokratnom donacijom, to možete da uradite preko linka u opisu su ove epizode preko PayPala, naravno, i želimo naravno se zahvalimo našim partnerima, pre svega hvala ljudima iz Red Bulla koji su tu sa nama od samog početka i hvala naravno Voltu, pitanje sajt za kućnu dostavu, kao što dobro znate, napravite profil, iskoristite promo kod sa imenom Agilast, odnosno našeg podcasta i ostvarite 600 dinara, to jest 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine. I od ove epizode imamo i nove sponzore, u pitanju je Fit Pass. Dakle, FitPass je pionir u sportskim benefitima za zaposlene. Šta to znači? To znači da platite jednu članarinu i dobijete pristup brojnim teretanama, spa centrima, wellnessima, bazenima i brojnim drugim institucijama širom cele Srbije. Dakle, jednom članarinom imate priliku da dobijete pristup širom Srbije brojnim sportskim centrima. Ukoliko vas zanima više o FitPassu, to možete da uradite na linku fitpass.rs, odnosno na linku koji se nalazi u opisu ove epizode. To je bilo to što se tiče naših partnera za danas i sponzorskog i formalnog dela. Sada pređemo na naše goste. Moji gosti danas su Raša Andrić, poznati reditelj, ne treba ga posebno predstavljati, Munje, Kad porastem biću kengur, a sada i novi film koji nosi naziv Leto kada sam naučila da letim, i to će zapravo biti fokus ovog razgovora. Sa njime će biti i producent, čovjek koji je producirao i njegova ekipa koja je producirala ovaj film, Milan Stojanović, koji su sarađivali i ranije, koji je zapravo bio zadužen za brojne filmove o kojima smo govorili u ovom podcastu, inače kao što su Varvari, kao što je Oaza i slično. Njih dvojica će govoriti o fenomenu zapravo dečijeg filma u Srbiji. Prvi put, posle mnogo godina, imamo jedan dečiji film koji je napravio veliki komercijalni uspeh i koji adresira jednu vrlo specifičnu generaciju u vrlo specifičnim okolnostima i ulažu u jedan vrlo specifičan kulturni milje koji mislim da je veoma značajan za budućnost na nas i ove zemlje kao i zemalja u regionu, ali o tome ćete više čuti u samom razgovoru kada budemo govorili o filmu Leto kada sam naučila da letim. Moji sljedeći gosti Raša Andrić i Milan Stojanović, uživajte. Nema veze, nastavit ćemo da smo stali. To treba se napravi omnibus tih priča iz manastira različitih, ono, i tih sveštenih lica koje, ono, i njihovih... Ali znaš šta, oni se odreknu tih prethodnih života. To je fora. Znaš, možda bude tako neki trenutak, kao što si ti rekao, gde kao... I ima ih sigurno mnogo, kao. Da. Ali verovatno te dozvole... teško. Da. Sad za ljude koji pošto smo se tako uključili da im kažemo, počeli smo priču o tome kako imamo svi neke poznanike, prijatelje koji su se zamonašili u međuvremenu, postali sveštena lica, ali su vodili zanimljive živote pre toga. Recimo imam drugara skejtera koji je postao monah i onda kao s vremena na vreme vidi klinca kako voze skejt, on u mantiji s bradom, otkine 360 flip, vrati skejt, ode dalje. Klinci ostanu vilica na podu, znaš, muve im ulaze u usta, ceo fazon. Dobro, ali ovog motoristu bi morali ponovo da pomenemo, to je stvarno zabavna priča. Reci, morat ćemo... Pa to je neki pop koji je i motorist u isto vreme i kad skine mantiju, on je ceo isto tovirena, već ima bradu i ono kosu kao pravi motorista. I onda pre nekih, onih nekih tura što rade motoristi, on dovede te motore u portu crkve, poškropi ih ono, svetom vodicom ili već kako to ide, i onda kaže aj sad da nas čuje Bog, i onda svi turiraju ko magarci u crkvi. Kako li se znači, to put, čuje u crkvi? Put do Boga je različit. Put do Boga preko četvorotaktog motora, brate. Znaš, i ako ima Krapović izduvnik, razumeš, pa to kad zabrunda kućo moja, a? Pa mora, nisi motorista ako nemaš taj... Pa da, nema, džave. Sam ih viđao svuda po svetu, New York, ono, svuda. To je, jel ti imaš primer nekog? A ja sam polagao za crni pojas kao klinac u manastiru Prohor Pčinjski, taj seminar se
Taj seminar se tamo održavao godinama i dolazili su ljudi iz San Francisco, Moskve, održavao je to, Ilija Jorge to vodio. I onda su naravno i neki ljudi iz manastira u stvari učestvovali u tim treninzima. To je bilo 3 puta dnevno, nešto 6 ujutru. Kao ono... Da. A šta si trenirao? Karate. Karate, karate. Tako i Bruce Lee počeo. Da. U nekom manastiru. Kao. O, jeste, da. On, Shaolin. Shaolin. E pa, drugari, prijatelji, dobrodošli. Ovaj, veliko mi zadovoljstvo ste ovde danas. Milanče, ovaj, Raša, tebe ne treba posebno predstavljati. Ljudi, pretpostavljam da znaju već decenijama unazad veoma dobro ko si. Ovaj, Milanče, ti si producent pre svega, ali tako? I ovaj, glavni povod zašto smo se ovde okupili, verovatno će mnogi očekivati priče o munjama i kenguru, to ćemo nešto kasnije ako ostane vremena. Ovo je zapravo glavna stvar. Knjiga Jasminke Petrović, i pozdrav za Jasminku Petrović, pretpostavljam da nas sluša, ovaj, i cela priča o skejterima je krenula zahvaljujući njenom sinu koji je legendarni skejter grada Beograda. Ovaj, ona je napisala knjigu koja nosi naziv Leto kada sam naučila da letim. Leto kada sam naučila da letim. Da, malo je nesrećno je to letim i leto, pa kao. Ovaj, po kojem ste uradili film. I to je nešto o čemu bih voleo da pričamo, ali pre toga, pre nego što počnemo pričamo o samom filmu, ono što me zanima jeste šta je meni fascinantno, jer si me ti zvao, jel te, na premijeru, odnosno to je bila predpremijera, novina, šta je to bilo? Premijera, baš premijera. Ovaj, jeste što sam prvi put, posle, pa ne znam koliko godina, možda ikad u životu, ono, gledao film za decu u domaćoj produkciji koji je nastao ono sad, znaš, kao vreme u tom trenutku kada ga gledamo, znaš, gledao sam ga možda kao klinac, nešto što je nastajalo 60-ih, 70-ih, početkom 80-ih, ali ne nešto što je nastajalo negde u duhu vremena u kojem mi živimo. Ovaj, je li ovo prvi neki film za decu posle koliko, ne znam? Pa bilo je nekoliko filmova za decu u poslednjih, ajde da tretiramo poslednjih 20 godina kao neki okvir. I bilo je nekoliko filmova za decu koji su imali razne kvalitete i puno truda i lepe energije uloženo u njih, ali čini mi se da je ovo prvi film za decu ili porodični film, kako mi više volimo da ga zovemo, koji je uspeo da dopre do šire publike, a i da animira, odnosno privuče ogroman broj dece. Mislim da danas smo došli do cifre od nekih 165.000 gledalaca, i siguran sam, pošto smo posećivali bioskop i negde pratili koja je otprilike demografija te publike koja ide u bioskop, mislim da je sigurno oko 70% te publike koja je do sad posetila da su baš deca. Uzrasta od 6 do negde 15 godina, da nam je to neki, ovaj, to nam je bila glavna ciljna grupa. Sve vreme smo se plašili da li ćemo do te dece uspeti da dođemo, i time smo se najviše bavili, i kada smo pravili film i kasnije kada smo radili tu kampanju, i uspeli smo. Da. I mislim da je to ogromna pobeda. Ono što je Jasminka uspela sa knjigom, knjiga je umeđu vremenu postala i deo lektire za 7. razred osnovne škole. Wow, nisam znao to. Da. Wow. To što je knjiga uspela, mi smo uspeli srećom da prenesemo u film i da film na neki sličan način komunicira sa tom mladom publikom. To je ono što čini mi se prethodni filmovi koji su rađeni za sličnu publiku nisu do kraja uspeli. Nisu uspeli da postanu hit. Nisu uspeli da stignu do široke publike zbog čega su i pravljeni. Jer pravimo mi razne filmove, pravimo i neke filmove koji su malo zahtevniji, pravimo filmove koji su prvenstveno namenjeni, ne znam, festivalskoj publici, ali filmovi za decu treba da budu prvenstveno namenjeni gledanju u bioskopima deca, ne samo što treba da dobiju sadržaj koji je namenjen njihovom uzrastu, nego je to apsolutno neophodno da bi oni postali bioskopska publika i publika domaćih filmova. Pazi, ne samo bioskopska publika, nego prosto kreiranje sadržaja iz kulture. Tako je. Za različite uzraste, nekako navikli smo se da posmatramo, ajde sad s jedne strane, taj mali broj autorskog kao umetničkog filma i koji se pojavljuje svake godine, ima po nešto, neko uspe da iscedi nekih dinar da napravi film, ovaj, ali ovih mainstream serija i filmova sada ima ono pregršt, ono Tušta i Tma, jel te? Ali sam baš razmišljao, kada smo ti i ja pričali, kada sam bio na premijeri, razmišljao sam baš o tome kako nema tog sadržaja za taj vrlo delikatan uzrast nekog predtinejdžerskog perioda, za decu koje ulaze ni u muzici kad govorimo, ni u filmu kada govorimo, ni u literaturi kada govorimo. Vrlo je mali broj stvaralaca koji se fokusira baš na te tako delikatne godine, i onda imamo jednu masu
mladih koji su malo manje mladi sada, koji su ovakvi kakvi su, znaš, to je nekako, znaš, postoji kauzalitet između tih stvari. Kako si se ti, Rašo, ovaj, susreo prvi put sa ovim, kako si ti pristao da radiš? Samo da kažem da je tu najkrivlja, da je najkrivlji javni servis. Pa da. Zato što oni moraju da prave tu, da kažem, kulturnu politiku. Ranije je bilo mnogo dečijeg programa, dečijih serija, genijalnih. Naravno da je važno ko vodi taj dečiji program, ko je urednik. Nekad je to bio Duško Radović, pa je bila Donka Špičak i tako dalje. Tako da, to prosto mora čovek sam, jer ova zemlja, mislim i ovaj svet, se drži na nekoliko desetina hiljada ljudi koji rade, a ostali samo foliraju da rade. Mislim, govorim da. O mentalnom radu. Da, da, da. Ovaj, mora da bude postavljen neki čovjek koji će da se bori za decu. Inače nema vajde. Pa da. Ja sam do ovog došao tako što me Milan zvao. Mislim, vrlo, malo je onako hollywoodska priča, kao, ćao Rašo, imamo scenariju i mislimo da znamo kako ćemo da nađemo pare, hoćeš da režiraš. To je bilo, tako sam došao. A kako onda, zašto baš Raša? Pa, to je nekako bilo jednostavno. Teže je bilo smisliti šta ćemo ako nas Raša odbije. Jer mi smo pročitali knjigu, sad bih pomenuo tu, pored Jasminke Petrović, prva sledeća osoba koja je bila ključna za ovaj film je Maja Popović-Milojević, koja je takođe producent, zajedno smo producirali film, ona je partner u našoj kompaniji i otprilike iste večeri ili možda ona i večer ranije pročitala knjigu i zvala me uplakana, onda sam ja odmah pročitao, mada sam ja predložio da je pročitamo to, moram da uzmem se kao svoju zaslugu, ali ona je prvo pročitala i rekla da, ovo je genijalno i onda smo, ok, dogovorili smo se, ovo mora da bude film, shvatili smo, pričat ćemo posle verovatno o tome šta je ta knjiga imala i šta smo tu prepoznali, ali kada smo rekli, ok, ajde da pravimo ovaj film, onda smo rekli, prvo moramo da smislimo ko će to da režira. I onda smo sjeli ovako pred tablu, imamo neku tablu u kancelariji i rekli smo, ok, sad ćemo da napišemo tu neke imena na tablu, pa ćemo o njima da razgovaramo. Ako napisali smo Raša Andrić, i onda smo ovako sedeli ispred te table i kao, pa dobro, ajde sutra ćemo da nastavimo ovaj razgovor. I onda smo sutra opet sjeli pred tu tablu i opet nismo napisali jedno. Tek posle nekoliko dana smo napisali još jedno ime, pa smo ga odmah obrisali kao ne. I prosto sve vreme nije bilo nikakve druge. I mislim da je očigledno zašto Raša. Raša je prvo neko ko ima fantastičan smisao za humor i odmah smo prepoznali da je to nešto što bi moglo da nadogradi tu knjigu, a prema filmu. Drugo, Raša je, sad da ne kažem jedini, nije sigurno jedini, ima puno reditelja u domaćoj kinematografiji koji poznaju zanat, ali ja sam radeći sa Rašom u nekim drugačijim kombinacijama znao koliko je Raša vešt u tom rediteljskom zanatu, koliko mu je stalo da se priča i ispriča jasno i da se prenese emocija i to je nešto što je za ovakav film apsolutno bilo neophodno. Da. Naročito jer treba da komunicira sa nekoliko ciljnih grupa, odnosno nekoliko različitih publika, da prenese izuzetno kompleksnu priču koja funkcioniše na nekoliko nivoa. To može samo izvrstan reditelj sa jako puno iskustva i sa pravilnim pristupom. I za kraj radio sam sa Rašom neku reklamu jednom kada smo radili sa decom i video sam kako radi sa decom i eto, to je bilo to. Da. Ajde sad da se fokusiramo malo pre nego što počnemo za ljude koji pre svega nisu gledali film i koji će ga, nadam se, pogledati nakon ovog razgovora. Se fokusiramo na priču. Šta je priča zapravo i kako se ta priča posle prevodi u filmski jezik? E, pa i tu sam imao ja sreće, zato što su mene Milan i Maja zvali već kad je bilo napisan scenariju. Što je jedan od najgorih momenata u pravljanju filma kad krećeš od knjige da se literatura pretvori u filmski scenarijo, zato što su zakonitosti te dve vrste spisateljskog zanata potpuno drugačije. Hajde malo da pričamo o tome. Na koji način su drugačije i kakav je zapravo posao? Roman može da bude, ne mora da prati neke specijalne zakonitosti. Može da bude, roman prvo može da traje 700 strana, da. Može 300, može 100, može 70, a filmski scenarijo mora da traje 90 strana ili 95 strana i to je to. Za ratni film ili neki akcioni, ne akcioni, nego možda i umetnički film, može da bude i 120 strana, ali to je malo za ove komercijalne filmove sat i po, kao toliko čovek izdržava, da. Mislim, toliko traje fudbalska utakmica, toliko je nekako ti sat i po, ja sat i po mogu da sedim i da recimo u kafiću i da, ne znam, pijem piće. Posle toga me tera da idem dalje. I onda je to je prvo komplikacija oko dužine, onda drugo je komplikacija u filmskoj dramaturgiji postoji
zakonitost i kad šta mora da se desi. Ti recimo u prvih 7 ili 12 sekundi moraš da znaš koji je žanr tog filma. Ne. Mislim, to je kao... Da. Možda pa onda mora, sad, možda i ne mora. Pa ja sad govorim o onome kako je školski. Sad, aha, ti da. Kad ti znaš sve te zakonitosti, kao Jackson Pollock koji je znao ne. Zakonitost kako se slika, pa je onda na kraju došao do, do svog akcionog ili već kako se beše zove slikarstva, ali ti moraš da znaš ovo ranije, pa onda možda... Abstraktni ekspresionizam. Pa možeš ovaj da izbegavaš i da zaobilaziš i da praviš neke fore kako da izbegneš, kako da promeniš te zakonitosti, ali kao kad se radi komercijalni film koji treba da bude gledan, ti moraš i bilo pametno je da se držiš toga jer publika tako diše. Njima postane dosadno ako zaplet ne krene između 7. i 12. strane scenarija. Da, postane dosadno i oni krenu da se vrte. I ti sad posle možeš da se trudiš da vratiš tu pažnju i da gubiš na to vreme filma umesto dalje da ih vodiš kroz priču. To ima veze sa ritmom disanja i sa kucanjem srca. Ima, objašnjeno je zašto to sve. Zašto je sve to tako? Čekaj, ja to nisam imao pojma. Pa postoje razne pravila, to imaš u filmskoj teoriji zaista toliko toga što može da se iskoristi u radu na filmu, ali to također zahteva i poznavanje svega toga. Da, znaš, ako ja posmatram recimo taj narativni tempo i te stvari, znaš, ako ih ja posmatram tako što prvo snimujemo sve, jel te, izmontiramo sve i kad je ono zaključana slika, sednem i pustim. I onda gledam, aha, ovde treba skratiti, ovde treba pustiti kadar da diše. Ja tek tada vidim da li je tempo dobar ili nije, ali ga nikad ne povezujem sa, ne znam, tisanjem. Pa dobro, ali i mi to radimo u montaži, ali to nije prvi, prvi krug je ovan u scenariju, da, zato što ti, film je mnogo skupa stvar. I ti sad ti ne možeš da snimiš sad tako svašta nešto, pa ćeš u montaži da vidiš. Možeš ako si kusta, ali ako nisi kusta, ne možeš. I onda ovaj, moraš da zamišljaš u glavi kao aha, ovde je malo dosadno, ovde stoji priča i tako dalje i tako dalje. Jer ako ti ne pratiš tu taj neki tempo pažnje gledalaca i ako oni izgube pažnju, ti možeš posle da dubiš na glavi i da im kažeš najpametnije stvari na svetu, ali ne vredi ako su oni izgubili pažnju. Znači, najglavnije je držati pažnju, pa onda uz to, ako si dovoljno i ti sposoban da gurneš neke pametnije stvari. Ako ti samo pametne stvari guraš, oni se smore. Da, onda si pretenciozan. I pretenciozan si. Tako da, u stvari, Ljubica Luković, koja je napisala scenariju prema knjizi, ona je taj prvi korak pregurala i neke velike stvari je uradila. Da, taj lavovski deo posla. Ogroman posao. Da. To je stvarno ono čega, ja mislim, svaki reditelj se užasava. Ne znam, John Huston, kad je radio Pod vulkanom, oni su iz romana Pod vulkanom izbacili glavnog junaka. Znači, ti moraš da uradiš nekad stvarno radikalne i film je genijalan, knjiga je genijalna, ali film ne bi bio genijalan da je bio opterećen i glavnim junakom. To je, mislim, ozbiljno radikalan korak. Tako da ovde nismo imali toliko radikalne korake, ali bilo je nekoliko. Da, tu postoji takođe i to tih slojeva naracije koji mogu i kao i paralelnih radnji koji književnost trpi prosto zato što je ono narativni tempo u književnosti i to čitanje je nešto što ide ono u etapama prosto, znaš, koliko sad je to je tvoj individualni prilagođavaš se prema sopstvenim potrebama kako ćeš da čitaš neko delo. Ali kada se to prevodi u filmski jezik, verovatno gomila tih nekih dodatnih elemenata moraju da otpadnu. To je, Kubrick je pričao o tome, onoliko i kad posmetraš ekranizacije knjiga, ti tačno vidiš, ako si i čitao i gledao, vidiš gde su svesno izbačeni određeni elementi. Ono. I to funkcioniše genijalno. Da, samo moraš to da... Da. Mislim, moraš da provališ kako. Ja ne znam baš sad, jer nisam ja sad matematičar i to da znam baš tačno u teoriji. Kao ja, verovatno ni nema jasne formule. Ima, i verovatno ih ima nekoliko različitih, nego kao vremenom ti, kad čitaš mnogo i knjiga i scenarija, vremenom stekneš nekako, sam stekneš znanje kada pišeš primedbu. Ovde je dosadno, ovde priča stoji, ovde se ne razvija glavni lik, ovde i onda na tome se radi. Mi smo na kraju uradili, ne znam, 12-13 verzija scenarija posle te prve verzije i to je trajalo jedno 2 godine, možda i 3.
Ma da, i možda i duže. Ali da, ja obično na prvoj verziji scenarija uvek primenim neku matematiku koju su nas učili na nekim kursevima. Kao ali, na primer? Pa postoji to nešto, da li je priča imbalance ili out of balance, pa su to tri čina, pa su podeljeni u osam nekih podčinova. Matematički možda se razreši scenario, ali nikada, gotovo nikada scenariste ne zamaram time, nego to nekako uradim za sebe da bih sebi objasnio i na taj način šta mi se dešava, pa onda postavim to kako bi trebalo matematički, opet za sebe, pa onda to pogledam kako funkcioniše, pa onda, naravno, ako nešto emotivno ipak ne funkcioniše tako kao što igra matematički, onda to ne komentarišem, nego dam samo one komentare gde ima smisla. A ima još jedna stvar, ova knjiga je pisana u prvom licu, zapravo devojčica, sve vreme u knjizi pratimo devojčicin tok misli. To je još jedna dodatna otežavajuća okolnost bila za scenaristu, odnosno i za scenaristu, a kasnije i za Rašu koji je intenzivno radio sa njom na tom scenariju, da se to sve nekako prenese. I koja je priča? Tell us the story, man. Pa ima dvije What's priče. Story, i to je, glory. Ajde, to je možda nešto što treba objasniti. Da. Znači, šta je u stvari bio razlog da baš ovu knjigu napravimo u film? Mi kad smo pročitali tu knjigu i Maja i ja, rasplakali smo se oboje. Ta knjiga je stvarno onako baš ozbiljan tearjerker. I... Koji izraz? Pa dobro, znamo taj izraz, znam, nije vedesan gdje ja sam nešto... Ne, ništa nego sam. Ali, kad su potrebi, tako znaš. Ona je sa nama iskomunicirala na jednom nivou, iskomunicirala je na nivou nekakve nostalgije, na nivou tog odnosa prema pomirenju u porodici i tako dalje. I mi smo to doživjeli vrlo emotivno. I onda smo čuli malo, kada smo krenuli se raspitujemo o knjizi i kako funkcioniše kod dece, čuli smo da deca umiru od smeha, da im je nenormalno zabavna knjiga i shvatili da kod njih komunicira pretežno ovaj drugi sloj priče, a to je ta priča o devojčicinom odrastanju. Te Sofije koja ide da doživi leto svojih snova. Ima 12 godina, hoće da ide da se poljubi, hoće da ide na kampovanje sa drugarima, da doživi neke stvari koje se još nisu desile, a zna da treba da je se desi. Aj, hoće da ide na Hvar, naš. I onda kad smo to shvatili smo da u stvari knjiga ima dva podjednako snažna sloja i da ima te neke elemente koji podjednako snažno gađaju dve potpuno različite grupe čitalaca ili budućih gledalaca. I to je ono što ja mislim da je falilo nekim od domaćih filmova za decu, što nekad fali i drugim evropskim ili američkim filmima za decu. I to je ono što od filma pravi film za celu porodicu ili što se kažu da je ovaj film kao i knjiga od 7 do 77 kao politikin zabavnik. Da. E, to je ta višeslojnost priče i u stvari ono što je... Da. Od ovoga napravila. Multivalentnost, ono, dela. Sad, Rašo, pitanje za tebe. Kako si se kontrolisao da ovaj drugi narativ ne preuzme svoje, znaš, ne ukroti ovaj prvi? Teško. Mislim, poznavajući tebe, mislim. Teško. Naša. Oni su odmah na početku mi rekli, kad sam ja sad predao prvi spisak primedbi, koji je, ja mislim, bio isto dugačak koliko i scenario. Šta je bilo u Oni su odmah rekli, jao, Rašo, počekaj, ne možeš ti sad ovo da režiš ovako pankerski kao što si ovo do sad, ovo je dečiji film. I onda smo se našli, i to je sad dugačke su bile rasprave, nekad i filozofske, i onda smo se našli na tom, ja sam rekao, ljudi, ali ja moram malo da privučem tu priču k sebi, inače neću dobro da je uradim. Ja ću sigurno da napravim pet koraka ka priči, ali priču jedno dva koraka da privučem meni i onda ćemo da se tu negde nađemo i tako u stvari smo i uradili. Imali smo kontrolore, kao prvo ja kontrolišem Ljubicu, Ljubica kontroliše mene, onda nas producenti kontrolišu, onda smo zvali mog oca koji umeđu vremenu umro, Vladimir Andrića, koji je bio urednik dečije redakcije, pisac za decu, scenarista i reditelj. Onda je on nam bio neki skript doktor. Onda smo razgovarali sa jednom Italijankom, ne mogu da se setim kako se zove, koja je takođe ozbiljan evropski skript doktor. To smo dobili na poklon od bugarskog sofijskog festivala, tu su na nešto uvalili, pošto to mnogo košta da se plati čovek koji će da ti kaže šta ne valja u scenariju. Onda sam uključio Lidiju Andrić, koja je takođe dramaturg, da nam ona neki deo priče koju Ljubica nije toliko držala u svojim rukama, da ona razradi taj deo, i tako dalje, i tako dalje. Znači, pa je onda došao Dušan Joksimović, koji je direktor fotografije ovog filma, ali je on mnogo više
od direktora fotografije, pa onda sam sa njim radio na scenariju. Pa smo onda opet to vraćali Ljubici da ona prekontroliše, pa i to sad traje i traje i traje i traje. I onda u tom, i korona nam je pomogla, pošto nam je dala jedno dve godine ili godinu i po dana lufta da možemo duže da radimo. Ja sam inače spor, ne zato što sam previše glup, nego zato što te stvari moraju da se slegnu. Ti ne možeš u četvrtak da završiš ruku scenarija pa da u petak počneš novu. Nego sad treba da prođe jedno dve nedelje, ako ne i tri, da to se slegne, pa ti ponovo pročitaš, pa postane ti muka posle jedno osme verzije da čitaš ponovo, pa onda ti ne treba tri nedelje, nego dva meseca i tako dalje i tako dalje. Znači, potrebno je vreme da bi se nešto dobro uradilo i da bi sve detalje iščistio. Da, kad već govorimo o vremenu, koliko je onda trajalo nastajanje ovog filma? 6 godina. Znači, 6 godina za dečiji film. Ja sam uvek govorio 5, znači 6. Pa nije, da, ti si se malo kasnije uključio, zapravo, mi smo se u februaru 2000... Pa, izvini, ti si se uključio kada je scenarijo napisan. Ja sam. Prva verzija ili druga, da. Ali mi smo se u februaru 2016. prvi put sreli sa Jasminkom Petrović. Da. Pozvali smo je, ona je došla u kancelariju sa Vladom, svojim mužem, koji je u stvari bio inspiracija za celu ovu priču. I videli smo se, nismo se poznavali, međutim mi smo do Jasminke došli preko jedne zajedničke prijateljice, pomenuo bih i nju, to je Ljubica Beljanski-Ristić, koja je inače autor čuvene škole igrice, verovatno znaš za to, to je jedan vrlo specifičan sistem predškolskog obrazovanja bio koji je ona uspostavila, zaslužan za mnoge kreativne ljude i u ovoj branši i u raznim drugim branšama. Uglavnom, Ljubica je nekako garantovala za mene, jer sam ja bivši polaznik te škole igrice čuvene. I Jasminka kada je to čula, rekla je, pa dobro, ako je Ljubica, ako je to škola igrica, nema šta, onda i postoji poverenje, pa ajde da pričamo dalje. Da. I mi smo Jasminki otprilike objasnili šta bismo želeli da radimo, kako zamišljamo taj film. Rekli smo joj da želimo da zovemo Rašu, ona se na to isto oduševila. Spostavilo se onda da kroz porodično poznanstvo poznaje i malu Ljubicu Luković, koja je zatim bila pisac scenarija filma, i to je trenutak kada je sve krenulo da se dešava. I ja mislim da smo, pa verovatno, sve do početka snimanja radili na scenariju, to je dakle bilo skoro 4 godine rada na scenariju, pardon, 3 godine rada na scenariju, 3,5 godine, da bi onda ušli u produkciju i ostatak je taj deo. To je... Pa dobro, ali posljednju scenu smo napisali, ako se sjećaš, posljednjeg dana snimanja, jer je pala kiša, pa nismo mogli da je snimimo onako kako je napisana, nego kao, jao, i neće stati kiša. Šta da radimo? Ne, aj čekaj, staće kiša. Čekaj, ne mogu ja da čekam, idem ja da napišem varijantu. Pa sam onda kao sam nešto tamo na osnovu te scene, naravno, koja je već napisana, onda sa glumcima. Znam koja je posljednja scena bila, on sam bio u zonu, neću da kažem. Ne, posljednja scena koju smo snimili, a koja je jedna od prvih scena u filmu, pošto ti uvek snimaš ono kako ti... Produkcija nalaže, pa, organizacija. Mislim, da, cost effective. Glumački termini i novci i uopšte sve to zajedno. Aha, dobro. Sad, to je ono zbog čega ja ljude poput vas nazivam čuvarima vatre. Znaš, zato što, kad kažem čuvari vatre, mislim tu negde na prostor bivše Jugoslavije, znači na taj ceo naš region ovde, koji je ono unesrećen na mnoge načine na koje je unesrećen i gde zapravo veoma je mali broj ljudi koji će danas kreirati nekakav sadržaj ili raditi bilo šta, bilo kojoj oblasti života, što polazi od ideje, ideologije, ono, želje, potrebe za nečime što je šire od ono najjeftinijih, najnižih ljudskih strasti, utilitarističkih, nekih pragmatičnih, oportunističkih, ovakvih ili onakvih, brze love, brzih sadržaja koji su možda profitabilni i poslovno pametni. I mnoge stvari se kod nas donose kao poslovno pametne odluke, ali se ne gleda negde širi spektar stvari, znaš. 6 godina nastajanja dečijeg filma, za koji ne znaš da li će ikada napraviti bilo kakav komercijalni uspeh, koji pritom ima nivoe priče koji su vrlo angažovani, gde se, naravno, naš tvoje lik i delo jasno učitava u svemu tome, je nešto što je za poštovanje. Posebno što govorimo o nečemu u šta naša industrija nije ulagala novac. Ne znam kada je posljednji put dat novac da se uradi nešto ovako. Znaš, i nadam se da će to dobiti prostor upravo na javnom servisu. Dobro, o kojem si govorio. Samo da skrenem pažnju, nismo sad mi svih 6 godina samo radili ovo. Pa naravno. Morali smo da radimo i neke druge stvari. Morali da smo preživjeli. Pa, da. Tako da, ali je to važno, jer tebi, bar moj mozak, ja mislim i većina ljudi radi tako, što ti kad radiš jednu stvar, napuni ti se glava tim i vidiš probleme i problemi
pošto razmišljaš o problemima, samo oni rastu, a rješenje je tu odmah iza tog problema, ali problem je narasto oko neko brdo i ti preko tog brda ne vidiš rješenje. I ostaviš to, radiš neke druge stvari, prođe neko vreme, ti se vratiš ovim problemima, no, ovaj prvog projekta od koga si pobegao jer nisi znao kako ćeš, rješenje su tu. Ne. Ti uopšte ne gubiš više vreme, samo sedneš i pišeš ono što treba. I to je dobro, to nekad je potrebna samo jedna noć. Ja vrlo retko odgovaram na mailove ili na bilo šta uveče. Da. Nego ih pročitam uveče i ujutru ja već znam šta ću da napišem. I to je vrlo dobar savet da kao kad... Gde mi je žena da čuje? To nije guranje žena pod... čuje da se na mailove ne odgovara uveče. To nije guranje pod tepih. To je guranje negde malo sa strane pa se vratiš. I to im baš stvarno pomaže. Ja mislim da su to budisti smislili, nisam ja. Da se na mailove ne odgovara uveče. Da se na mailove ne odgovara uveče, da. To je Shaolin, znaš... A da, to je naš posljednji kineski car. Koliko sam puta gledao taj film? Uje, čuje, da, to je... Koliko sam puta ja gledao ovaj film, pa popio mi se na glavu u montaži, poludeo sam. E, da, to je zanimljivo. Dakle, kod umetnika, ono što publika vrlo često ne uzima u obzir jeste da umetničkim delima uživaju svi sem umetnika koji su ih stvarali. Znači, to je prokletstvo velikih umetnika. Prokletstvo velikih umetnika je da oni ne mogu da uživaju u sopstvenom delu, jer oni ne mogu da ga vide na način na koji ga vidi publika. Tebi se smuče film, verovatno. I ne možeš očima da ga vidiš. Mislim, ja sam vrlo brz kad menjam kanale, kad najđu reklame ili Vučić ili već da. Neko. Ne znam sad da li smijem to da govorim. Možeš, slobodno. Dobro, Brnobić i svi ostali koji me nerviraju, Vesić, ne znam tamo vamo. Ali kad naiđe neki moj film, tad sam najbrži. Da ne vidim ni jedan milisekund, kao jer me odme nešto iznervire. E, ali dobro, ovaj film, moram da priznam da me mnogo manje nervira od ovih prethodnih, jer u ovim prethodnim, ipak sam ja u tih nekih 15-16 godina dok nisam radio filmove, steko, ne radeći filmove sam steko iskustvo, radeći na scenarijima, jer najvažnija priča, kao ovo posle gde ćeš da staviš kameru i u šta je čovjek obučen, to su stvarno mnogo manje važne stvari. I mene ovaj film nervira na recimo 5 mesta, a ovi prethodni mi nerviraju na 155 mesta. I ovaj mogu da gledam, ali mi se naravno u montaži smuči, jer ti kada dođeš pred kraj montaži i promeniš neku malu stvar koja je važna, misliš da je ključna nešto pred kraj filma, da li ova scena prvo ili ona scena prvo, da li ovo da se desi pa ovo, da li ovaj kraj scene da ostavimo ili da ne ostavimo, da ostavimo da to ljudi sami zamisle. Ti ne možeš da gledaš samo taj delić da li si ga dobro izmontirao, nego ceo film. Znači, jednog dana izmontiraš 10-15 minuta, izmontiraš nešto i ništa, onda ideš kući, sediš jedno dva dana, odmaraš se, onda gledaš ceo film, ne valja. No, onda probaš nešto ponovo, onda opet sediš 3 dana. Ne, da, to je taj tako minuciozni. Tako da je u stvari to, i moraš svaki put da natiraš sebe nekako, da. Psihičkim nekim vežbama, da ga gledaš kao da ga gledaš prvi put. To je najteže. To je najteže verovatno i glumcima. Kada treba da u 16. dublu glume da su se opet iznenadili na ono što znaju još iz scenarija. Kao. Dobro, ali taj deo može da bude zanatski, znaš, ali kao pa sad ideš u nešto, uđeš u nekakav autopilot, ono mod, verovatno, znaš, ali ovaj, znaš, sa čekanjem, znaš, to je to. Nebrzanje stvari, strpljenje, trpljenje, tihovanje, znaš. Znaš šta, mene su zezali u nekom trenutku neki kolege, producenti i neki drugari sa Sarajeva film festivala, kao da bog da ti Milan Stojanović producirao film, u smislu koliko sporo produciram film. Jer drugi ljudi naprave film za 2 godine ili 3 godine, ja ni jedan ne napravim ispod 5 ili 6 godina. Prosto, ne znam, svi filmovi koje smo radili, i Oaza, i ovaj film, evo sada i 1. maj Mladena Đorđevića, prosto to su sve filmovi koji su toliko zahtevni da moraju da se prave toliko dugo. I mislim da je to što Raša priča stvarno ključno. To vreme koje ostaje za promišljanje kada nešto napišete ili izmontirate neku verziju, taj otklon, vreme koje je potrebno da bi se napravio neki otklon prema tome, to je ključna stvar. Da. E, kad sam već pomenuo to samo brzinski, da se upoznamo malo s tvojim likom i delom, znaš, za širu publiku, dakle, iza kojih filmova ti stojiš, jel te, kao producent, tvoja ekipa, i ti si u međuvremenu počeo da predaješ na Fakultetu dramskih umetnosti, jel tako? Pa evo, pošto sam tako spor, naravno, nema previše filmova, nisam sad napravio ne znam koliko filmova, ali prvi film koji sam producirao bio je Varvari, koji je režirao Ivan Ikić, i sa njim sam uradio još jedan film koji je prošle godine bio dosta uspešan, zove se Oaza, to je bila ljubavna priča smeštena u domu u Sremčici
o jednom ljubavnom trouglu i radili smo sa klincima koji, sa stvari mladim ljudima koji tamo zapravo žive, što je bila jednostavno posebna avantura. Ti si i pričao sa Ikićem o stvari. Da, i koji su došli i na premijeru ovog filma. Koji su došli na premijeru ovog filma i ostali posljednji na žurci, najduže su džuskali. Strava, ja sam prvi pobegao. Ili sam nikakvu žurku sačekao. Da. Ali, da, to što si rekao, počeo sam od novembra da predajem na trećoj godini filmske produkcije na Fakultetu dramskih umjetnosti, što je sad neka nova avantura i posebno zadovoljstvo i uživanje za koje mogu da zahvalim tim divnim mladim ljudima sa kojima imam priliku da radim. Ali ono što je sad važno za kontekst ovoga o čemu razgovaram u ovom filmu, ono što sam ja oduvek najviše želeo da radim, to su filmovi za decu. A onda je to bilo pojačano tim osjećajem koji smo imali nakon premijere i distribucije Varvara, jer smo tada shvatili koliko u stvari domaća publika nema odnos prema domaćem filmu, osim kada su u pitanju najočigledniji hitovi. Ne. I da u stvari u Srbiji ne postoji više ta domaća filmska publika koja je postojala ranije. Onda kada smo razgovarali i razmišljali o tome, shvatili smo da je glavni uzrok u tome što se ta publika ne gaji i što se sa njom ne radi. Dakle, ne postoji razvoj publike u Srbiji, možemo mi da radimo kakve god hoćemo radionice za decu, po školama, radili smo i to, ali razvoj publike je ovo. Da deca u nekom tom formativnom periodu dobijaju filmove ili televizijske sadržaje koji su prilagođeni njihovom uzrastu i da se na taj način edukuju kao ljudi prvo, pa onda kao osobe kojima je stalo do raznih sadržaja u kulturi, a onda i kao filmska publika. Tako da bih ja za svoj lik i delo, ako sam išta do sada postigao, ovo bih istakao kao neki korak ka opštem nekom dobru. Dobro, i čekamo 1. maj. Dobro, čekamo i 1. maj, da. Ne znam, mislim, ima još puno stvari koje radimo, tu su, nisam samo moj lik i deo važan, moj lik i deo ne bi postojali bez Marije i Maje koje su zajedno sa mnom, odnosno ja sa njima u toj producentskoj kući i u principu sve projekte koje radimo, radimo manje više zajedno i nekako smo kao jedan organizam. Mislim, da. To ta snaga koju imamo i to nam u stvari omogućava da radimo ove dobre projekte i da toliko dugo to radimo. Jer imamo tako neki jak kor i jak trio koji to dozvoljava. Marija inače bila direktor filma na ovom filmu, ali i mnogo više od toga. Najbolje je raditi u filmovima da su žene na organizuju stvari. Absolutno. Bez žena je potpuno besmisleno. I sve ostale stvari da radimo. Muškarci se stalno nešto svađaju, čije već, mislim, jasno, otprilike. Jasno, a ovo kad su žene, tu sve je fenomenalno organizovano. Između ostalog, da ima tu još puno stvari. Nije, malo pre sam razmišljao dok sam dolazio do ovde, smješno mi je malo što smo Raša i ja u stvari ovde da pričamo o ovom filmu, jer ovaj film u svakom smislu ženski, da. I u producentskom, i u kreativnom, i u smislu te priče, to je film o jednoj devojčici koja ide sa jednom bakom na more kod druge bake, pa tamo upoznaje sestru, između ostalog, knjigu je napisala Jasminka Petrović, scenariju je napisala Ljubica Luković, sve nekako najlepše stvari na ovom filmu su se desile kroz neke žene. Da. A na kraju ovo sad nas trojica muškaraca pričamo. Kostimograf, scenograf, šminker, je sve ka kostimografkinja. Sve su žene. Da, pa ispravit ćemo tu grešku prvom sledećom prilikom, pa ćemo da ih dovedemo što više bude. Napunimo ovu sobu. Između ostalog. Ono što je strašno važno za ovaj, to je ono čemu sam razmišljao, to je tome smo ti i ja pričali, jel te, kada sam odlazio kući nakon premijere, jer da, mislim, divan je film, ali ja nisam publika, nisam ono niša koju je taj film treba da se obraća, i onda kada sam razmišljao o tome i bio sam u fazonu, ali stvarno zaista koliko toga ima, evo sad kad bismo probali da nabrojimo, na primjer, muzičare koje deca u tom formativnom periodu slušaju, a da negde šalju dobru poruku, jasnu poruku, da ti pružuje nekakav sadržaj koji ima smisla. Meni je prvi na pamet pao, ne znam, Marcello, recimo, koji, znaš, ja znam na njegovim koncertima i ranije, postoje klinci koji su uz njega odrastali, znaš, on je dosta dugo na sceni, prosto. Sećam se, ja sam bio na nekoliko njegovih koncerta koji su raspadati, to sve budu ono pozni tinejdžeri negde, ono 18, 19, te rane 20. I ti kad pomisliš, ok, šta još oni imaju da slušaju osim njega, što odgovara tom nekom kulturnom miljeu, nema puno toga. Baš ono, mora se pomučiš da razmisliš i da navedeš možda još dvoje, troje nekakvih izvođača. Onda počneš da razmišljaš, ok, koji to film ima koji adresira baš njih, šalje im neku jasnu poruku, i tu isto imaš da se pomučiš prilično, i tu ćeš opet naći neke filme, recimo poput Varvara, šta ti ja znam, ali
oni opet adresiraju nešto stariju, značajno stariju publiku, ono, ozbiljniji su, dublji na tim nekim nivoima, koji kao ne adresiraju ni estetski, ni sadržajno neku, ono, nižu publiku koja tek treba da zakorači u taj svet odraslih na neki način. A kao hoćemo da kreiramo mlade koji će sutra da glasaju kako treba, da razmišljaju na dobar način, da se odnose prema sebi zdravo, prema ljudima oko sebe, u svojoj zajednici, da kreiramo nekakvu zajednicu koju želimo sutra i mi i naša deca da žive, ovaj, a da ne ulažemo sada u ovom trenutku u njih. Sveki programe koje sam radio, kojima sam učestvovao u životu, da li su ekološki, ovakvi, onakvi, uvek se govori o kako zove, implementaciji programa, znaš, i to se uvek radi sa mlad, ono, u osnovnim školama. Uvek se radi u osnovnim školama jer kao smatraju da, znaš, gde će sad mene magarca od 40 godina da menjaju, znaš, me, pusti. Ti šta si napravio, napravio si, ali kao ako hoćemo da menjamo društvo, moramo da adresiramo te klince, ali njima se niko zapravo ne obraća na mnogo načina. Ovaj, kako ste rešili problem estetike? Ovaj, filma, to je za mene zanimljivo pitanje, s obzirom da ja znam tvoju estetiku, koja je u velikoj meri kao i majica koju nosiš, šalim se. Trash, da se kaže trash. Ovaj, šalim se, naravno, ovaj, ali značajno drugačije izgleda film od svega što si do sada radio. Pa, prvo, ove prethodne filmove sam snimao u Beogradu zato što nisam imao, ne postoje, ti kad snimaš van Beograda mnogo je skuplje sve, zato što moraš da živiš u hotelu, ne samo ti, nego nice, ovde su glumci, mislim. Tako da ovo je prvi film u kome sam imao, odnosno u kome smo imali više para, ne kažem dovoljno, ali smo imali više para, da, i to je značajno, onda ti imaš vremena da i vremena u smislu para da obraćaš pažnju na estetiku. Osim toga, znali smo da moramo da napravimo to prijemčivo za oči i za uši, i onda smo tragali smo za scenografom nekoliko meseci dok nismo, pa smo, ja sam sa svakim tim koje smo imali na umu pričao, on razmenjivao neke crteže, skice tamo vamo, dok nismo naišli na Tajanu. I onda su tako ljudi, estetiku filma ne pravi reditelj, nego pravi neki tim, kao. I u toj međusobnoj komunikaciji ja kažem jednu stvar koja je polu pametna ili polu dobra, na to se nakači Milan ili Maja, Tajana, onda se tu uključe i glumci, onda glumci kažu, onda ja kažem, daj da nekako povežemo tu kuću u kojoj živi Luce sa njenim duhom, pa onda, aha, čekaj da vidimo ko je ta Luce. To u knjizi nema, ni u scenariju nema, to moram sam da smisliš, odnosno sa glumcima. Pa onda Luce je mogla da bude neka obična gospođa koja kao radi u vrtu. Onda smo mislili, aha, čekaj, šta je ona slušala kad je bila mlada? Žive na ostrvu, kad su oni bili mladi? 50-ih. Aha, pa dobro, ona je slušala sigurno Beatles-e, kao nije slušala sad neke hvarske narodne pesme. Ne, ne. Aha, Beatles-e je slušala, tamo je blizu Split, Luka, sigurno je neki ujak radi ili stric je radio na brodu, donosio muziku iz Londona ili Leo odakle, iz Amerike. Tamo, i onda kao kreneš da gradiš te likove, onda to prenosiš na ostale ljudi i onda se ta estetika nekako stvara i nju ne stvaram ni ja, ni sama priča, nego je stvaraju svi ljudi koji su oko nje, i kao znao sam, mislim, oni su mi rekli nemoj pankerski, a i ne bi ni ja radio pankerski za decu, kao, mada ponekad sam morao malo da... Ima panka. Malo sam morao. Ima kao... panka. Pa ima panka, nije, glavna Rašina bojazan je bila da li ćemo mi hteti da taj film bude razglednica za Hrvatsko primorje, onda je to sve bilo, smo mi rekli, pa ne, nećemo, nema veze, ajde da ne bude skroz punk i da ne bude razglednica, nego da nađemo neki dobar balans između ta dva, da to bude lepo, a da bude cool i zabavno i da... I mnogo nam je pomogla i Klara Hrvanović, koja igra glavnu ulogu Sofiju, zato što smo onda taj moj neki, ajde da kažemo, punk, je i ona imala. Da, da. Jer je scenariju bio je malo o poetičnijoj devojčici nego što je ova. Tako da je ta poetika nekako ponako se osipala, ostalo je, ali se osipala i nema je previše, nego ona postala jedna malo drugčija osoba sa malo nekim drugčijim integritetom, borac i tako dalje. Jer ljudi vole da gledaju filmove i da čitaju knjige o borcima, o gubitnicima.
Osim ako nisu ljubitelji Kafke. Mislim, sve u redu da... Pa ne, ali i on se čovjek bori kao Jozef K, samo što ne uspeva. Kao, važno je da se ti boriš, da li ćeš uspeti, nećeš uspeti, nema veze. Da. Ili Gregor Samsa, naš, on mi je malo bliži. Pa da, ali pa meni isto gubitnici nisu oni koji gube, gubitnici su samo oni koji se... Predaju. Predaju, tako da, je. Da, da. Što je dobra najava za nedelju sada, za izbore. Da, ja. I onda smo u stvari, onda sam ja... Ali sa ovo emicu je posle izbora, tako da, znaš, ne možemo... Sa Klarom sam stalno govorio da mora da se bori, ali ne samo kao lik da se bori, nego ona kao Klara mora da se bori. Da. Sa umorom, sa dosadom, sa svime, moraš da se izboriš sa tim. I mislim da smo je pomogli u odrastanju ovim filmom, nismo odmogli, jer dešava se... Često, da kad ljudi mladi uđu u tako nešto i dožive neku slavu, da propadnu. Mislim, da. Hollywood je pun takvih primjera i mi smo se toga... Eno ga Macaulay Culkin, mrat. Pa mislim, razli. Mi smo se toga, znaš, ono kao Drew Barrymore u 12. godini išla da se skida s droge. U 12. godini išla na lečenje. Da, znači, da. To je, mislim, ozbiljan problem. Kao. I ovaj, ali dobro, evo, živa je i nije loša glumica i dalje. Da. Mislim da smo Klaru, od početka smo imali tu svest, samo da nam se to ne desi, ne smemo da uništimo ničiji život, kao. I onda ali smo je maltretirali, kao, samo smo je udarali po ušima da se spusti na zemlju. Ali zanimljivo mi je način na koji je i do sada tematizovana u samom filmu. Znaš, i strava mi je to kao neko ko je ono, pre nekoliko godina postao roditelj i sad jasno ti je da detetu mora da bude dosadno, znaš, da bi počelo da razvija sopstvenu imaginaciju. Znači, jer to je trenutak kad ono dosađuje se i onda počinje da izmišlja stvari i da zapravo, znaš, i sada kao ti imaš tu negde ono rascepan si na dve strane, znaš, kao s jedne strane kao ja, žao ti je gledaš dete, odmah bi da animiraš da nešto učestvuješ, a s druge strane mora pustiš dete malo da mu bude dosadno da bi počelo da se igra samo, da bi počelo da zamišlja stvari, da, znaš, da ne bude sve. I to je ono gde kao ta tehnologija i sve te ono plastični proizvodi koje dobijemo zdravo na gotovo, koji ne ostavljaju nikakav prostor za imaginaciju, nam ono ubijaju tu mogućnost razvijanja toga, znaš, kao što su, ne znam, ono sa telefonima, društvenim mrežama, sa čime god, kad krenu gledaju ekrane od ono, znaš, treće godine života, znaš, imaš problem negde. I deluje mi sad, ne znam da li je to sad moje učitavanje, ali deluje mi da se to na neki način adresiralo u filmu. Na. Mislim, ona je tamo. Jako smo brinuli o tome. Oni su mnogo više, pošto sam ja malo van, malo sam old school, oni su ipak malo new school, da. I onda su oni su mi to gurali, a ja sam naravno prihvatao, kao, jer važno je, mislim, za čovjeka koji se bavi bilo čime je važno da zna šta ne zna i da prizna sebi, ja to ne znam. Pomozite mi, to je najbitnije. Da, imali smo i tu divnu sreću da smo u jednom trenutku tog casting procesa okupili jednu grupu od 30 djevojčica. 20 do 30 djevojčica, 10, 11, 12 godina, koje su prošle kroz jednu radionicu glumačku sa Milom Manojlović i Nikolom Todorovićem, koji je kasnije bio deo ekipe i radio dalje sa Rašom i sa Klarom. I u tom procesu, pored toga što se dešavao casting i ta glumačka radionica, dolazila je i Ljubica Luković, koja je pisala scenario, i malo provodila vremena sa njima i razgovarala sa njima o različitim aspektima filma, o društvenim mrežama, o odnosima među njima. I tako i na taj način smo uspjeli da dobijemo te neke nijanse i u vezi sa dosadom i u vezi sa učešćem mreža u životima tih mladih ljudi i tako dalje. I to je onda dodatno obogatilo priču i učinilo je uvrljivijom, što, eto, na kraju... I šta ste saznali što niste znali pre toga kada ste dobili te informacije? Ja jednu zastrašujuću stvar, nek prvo Milan kaže. Ne, najde ti prvi. Ja sam se užasnuo, kao, koja ti je najomiljenija? Što smo mi tako s njima, te kad kaže se kurs glume ili glumačka radionica, mi smo se šetali po parku, vodili ih u McDonald's, išli na sladoled, lupetali gluposti, igrali se neke društvene igre i tako dalje. Jer na taj način prvo decu opuštaš, a drugo saznaješ svašta od njih, kradeš znanje. I sad aj kao malo o muzici. I ta naj stvar koja me najviše ono šokirala je bila, kao, ja kažem, daj mi pusti neku koju sad najviše voliš pesmu, evo sad koja ti je najomiljena. Ono mi pusti, pesma traje 20 sekundi. Ja kažem, daj, mislim, samo isečak, daj da čujemo celu pesmu. Ona kaže, nemam. Kako nemaš? Pa nemam. Pa si nekad čula nešto osim ovih 20 sekundi? Nisam. Samo je to toliko staje na TikTok. Pa čekaj, nikad te nije zanimalo da čuješ celu pesmu? Ne. Ja sam, na primjer, onda sam se
užasno uplašio jer sam bio u fazonu, aha, ona nema koncentraciju da sluša 3 ili 2 i po minuta numeru nego 20 sekundi, kako će da gledaju deca film od sat i po. I to mi je bilo, to da, mi je bilo najstrašnije saznanje šta su učinile te ovaj brzi moderan način života i nove tehnologije, šta su učinila. Spot kultura, kratkog i brzog. Jeste, ali ono što je, da se nadovežem na to Rašino, takođe smo tada shvatili da je taj format i da je ta mreža, da je TikTok u principu kao dominantna figura trenutno u životima tih mladih ljudi. I to što Raša kaže je tačno, postoji taj attention span od 15-20 sekundi za jedan sadržaj, ali zapravo šta to znači? Oni neće da pogledaju samo jedan klip pa će da ugase TikTok, nego će da nastave na drugi klip, treći klip, treći, četvrti i tako dalje. Klipovi se smenjuju i oni u stvari formiraju sebi neku drugu vrstu narativa, što je nalik onim našim interaktivnim knjigama sa Pinokijom ili Uspavanom lepoticom, drugačije vreme, drugačije sadržaj. Ali, hoću da kažem, oni i dalje rade i prave sebi neku selekciju tih sadržaja. Tih sadržaja je sada neograničeno mnogo nad svim tim mrežama i nisu oni blesavi, nisu oni glupi sad. Da. I oni nalaze svoj put kroz to. Ono gde mi možda možemo da im pomognemo, možda možemo na neki način da ih dodatno edukujemo u smislu medijske pismenosti, ali se plašim da će uskoro oni morati da edukuju nas. E, pazi, tu sad postoji jedna razlika, nešto što sam i sam primetio, postoji razlika između spretnosti i kompetencije. Dakle, klinci su vrlo spretni u korišćenju savremenih tehnologija, ono, radikalnije spretni od bilo koga od nas ovde. Ali kompetencija im je vrlo slaba. Znači, slabo razumeju to i posledice i implikacije svega toga. To je razlika između ta dva. Vrlo često se ta dva brkaju. Znači. Pa, znanje ili skill, to je sada pitanje i na fakultetima, a ne u... Znači, oni jako periodu. Dobro znaju da barataju svime time, ali, znaš, posledice svega toga mislim da im nisu ono, ni najbliže, najmanje jasne. Niti ti simulakrum i ti veštački svetovi koji su ugurani i ta stvarnost koju vide kroz to, posebno ako govorimo o društvenom širem i političkom angažmanu i tako dalje i o spinovima i uticaju i ideološkom i ovakvom i onakvom, tu vidimo u kakvoj papazjaniji živimo i na koji način se vrši medijska represija i potpuno je jasno. I manipuliše se njima i mnogim drugim mladima, a da oni to ni ne znaju. Mm. Iako su vrlo spretni u korišćenju tih tehnologija. To je jedna strana. A druga strana je upravo ovo, na primjer, kao što si ti rekao, Rašo, znaš, kao 20 sekundi, jel te čuje, kao ne zanima te da čuješ celu pesmu. Znaš, taj inicijalni, sad možda u tom konkretnom slučaju, znaš, možda ta konkretna klinac ili klinka ili ta konkretna pesma, znaš, sad svašta to nešto može bude, ne bih da ulazim u to i da optužujem bilo koga, ali taj trigger radoznalosti duha, kao, znaš, da ti sad razvijaš i to je ono što mi se dopada negde i što je do sada između ostalog i tematizuje na neki način razvijanje ne samo kreativnosti nego i radoznalosti duha, da ti kreneš negde da istražuješ nešto, da imaš želju da saznaješ stvari i da dozvoljavaš da to novo što saznaješ te menja, znaš, da te transformiše, da te negde obogaćuje, da samo uzidavaš u sebe što više toga, da negde da lepeza tvoj karaktera bude što šira vremenom. I to sam primetio da se vrlo često, ali to nije slučaj sad sa tom generacijom, to je slučaj mislim negde sa svim generacijama, mali, nekako kao da ne gajimo dovoljno broj ljudi ili da ne gajimo u dovoljnom broju ljudi neku tu radoznalost duha, da krenu, bre čoveče, znaš, da ono se puste, prepuste nečemu. Ja jeste? Mislim da je tu najvažnije čitanje knjiga. Da. Zato što ni film nije dobar, jer film ti daje sve na tacni, kao igrica. Vizualno, da. Da, i zvuk i sve, i ti sad gledaš i ne moraš ništa da zamišljaš, samo se prepustiš i uživaš ili se dosađuješ, zavisi kakav je film. A knjiga ti daje samo slova, kao. Da. I ti moraš sve da zamisliš. Ja mislim da je to najbitnije, kao da se čitaju knjige. I onda ti kad kupiš deci neke igračke, posle dva dana kad im dosadi da se igraju tim igračkama, deca koje ne čitaju knjige, te igračke baci i moraš da im kupiš nove. Ova deca koje čitaju knjige ili na neki drugi način im se razvija mašta, oni te igračke koriste za neku novu, drugčiju igru. Nije osnovna funkcija tih igračaka tome, nego oni smisle nešto drugo. I ti kad vidiš dete da se igra, da ne vozi kamiončić kao što treba da se vozi kamiončić, nego od njega pravi kulu ili most ili ne znam šta, ti kažeš, aha, ovo dete, njega su roditelji dobro ga vode, kao. Da, jer to je u stvari način i kako se razvije i inteligencija, zato što je definicija inteligencije da ti staro znanje koristiš u novim nekim problemima.
odnosno da kamiončić više nije kamion koji se vozi, nego postaje raketa ili most ili neboder koji gori, mislim, pakleni toranj, nemam pojma. E sad, zanimljivo mi je isto tako, pošto ti si rekao u jednom trenutku, dakle, govorimo o prvom poljupcu. Mm-hmm. Na, znači idemo ono leto kada sam naučila da letim, jel te? Dakle, ono odlazi na Hvar, tamo je s nekim tetkama i tako dalje, nije s društvom ni sa kim, ono njeno društvo je naravno paralelnom nekom dešavanju koje na društvenim mrežama da pokušava da uhvati Wi-Fi, da vidi šta se dešava, jel te? Ovaj, ima osjećaj FOMO, što bi rekli Ameri, fear of missing out, znači sve vreme ima strah da nešto propušta i da je bolje tamo negde drugde, da je njoj ovde užasno. Ovo, i to se naravno transformiše i menja kroz vrijeme, ali u tom delikatnom, emocionalnom, razvojnom, psihološkom, socijalnom, na svim mogućim nivoima jednom detetu dešava se još jedan plan, to je taj drugi angažovaniji plan, jel te, priče, koji mi se zaista dopao jer je negde jugoslovenski, jer je negde priča o pomirenju. Priča o sukobu i priča o pomirenju, nešto što zaista kroz kulturni sadržaj ne viđamo često. Znači sad, kako je izgledalo razvijanje tog plana priče kada je ovaj film u pitanju? Pa, time smo se, naravno, kao i ostalim stvarima, mnogo bavili. I na početku sam ja tražio da toga trpamo što više. A onda smo u nekim kasnijim verzijama sam počeo toga da se oslobađam i da ostavljam samo znake. Jer je to ovo što sam na početku pričao, ti moraš da pričaš priču, a ne da daješ ideje. Mm. Jer ljudi neće sagledati te ideje ako im je priča dosadna. Ako ti daješ ideje, nemaš vremena da pričaš priču. Znači, onda mi se vratilo kao da je priča najvažnija i da mi treba da ispričamo priču, a ovo sa strane šta stane. I onda smo to odbacivali i mnogo toga smo odbacili, mislim mnogo toga. Nešto toga smo odbacili i u montaži. Da se to više osjeća nego što se o tome govori. Mm. I mislim da je to bila dobra i pametna odluka. Bilo je tu i u knjizi i u scenariju razlike u jeziku između odnosno bračkog i odnosno hvarskog i beogradskog. To je vremenom scene koje su posvećene tome, ostaje to kao neki odijek, kao neki zvuk sa strane u mnogim scenama, ali nijedna scena nije tome posvećena. Mi smo imali oko svake te neke teme bar jednu scenu koja je posvećena tome. Sve te scene su otpale još na nivou scenarija i to je bila dobra odluka jer onda te stvari nisu opteretile priču. Kad ideje pojedu pričanje priče, ode mast u propast. Da, da. A to je sa jezičkog aspekta zanimljivo, ono, kako su sad ti klinci komunicirali, koliko su ti klinci uopšte imali pre tog iskustva u kontaktu sa klincima iz različitih regiona? Pa Klara jeste zato što ona letuje na Visu godinama, da. Tako da je ona imala neki odnos prema tome. Vis je divan. Ali je bilo interesantno videti ih kao grupu bez obzira, zato što ta grupa kakvu je vidiš u filmu, otprilike se takva grupa desila i za vreme snimanja tamo na Hvaru. Oni su tako funkcionisali. Svi oni klinci koji vidiš u filmu, oni su se stvarno družili tamo za vreme snimanja. I to kad smo videli njih kako se druže, i tu je bio i ovaj dečko iz Slovačke, Klara iz Beograda, ovi ostali iz Splita, Zadra, Hvara. Sa Hvara, tako je. Da. Ove, stvarno je bilo božanstveno. Odmah se desilo. Dokaz. Ne. Odmah se desilo to. Da. To nije, kako da kažem, nije bio neki proces da se oni sad upoznaju i izbliže. To se desilo još na nekim probama dok smo birali decu. Ti na probi vidiš kad između neke dva deteta nešto se odmah uspostavi neka veza i naravno onda kao kad se završe te probna snimanja, onda kažemo ovaj se desi odnos, odmah uzimamo ovu devojčicu. Ne. Kako izgledaju ti castingi sa decom? To me baš zanima. Znaš, to je sigurno zabavno, ali vjerojatno i naporno na neki način. Pa imao sam ja ipak pored sebe stvarno majstora. Ne mogu da kažem majstora svog zanata, pošto to nije njegov zanat i on ga je pekao kao tokom ovog rada. To je Nikola Todorović Packe, koji je divno to radio sa decom. I radili smo uglavnom kroz igru. Mi smo njima zadavali neke, on je njima smislio u stvari neke igre i onda su se oni igrali, mi smo ih snimali i posmatrali šta se dešava. Kako igre? Baš me zanima, kako te izgleda? Jedna od tih igara je, recimo, sad ne mogu tačno da se setim pravila, ali ti imaš dati packe da je tvoja ambicija, recimo, 10,
ali tvoje sposobnosti su 4. Okay. I svakom detetu znam da, puno takvih. Ali da im različite te brojke i, onda im, i onda im kaže situaciju. Situacija je, vi sedite na, na dečijem igralištu, a vi dolazite i tražite im pare za ne znam šta. I onda ajde da vidimo šta će da se desi. Ali da pratiš to što ti je rekao, te, te mere unutrašnje, odnosno to što je kao crta karakter. Naprimer tako. I onda ti gledaš da li... I onda, ja ne znam, na primjer, koji su ti brojevi, nego ja treba da zaključim i da pogodim iz njihove glume koji su to brojevi. Naprimjer, to je jedna od igara, ali... A ja ne znam ni kako bih ja to odigrao. Znaš, meni to zvuči kao suviše komplikovan koncept u ovim godinama. Dobro, nije to bila sad prva igra. Krenuli smo od onih najjednostavnijih, kao hodaj brzo, a sporo govori. Kao što je, što je teško i za velike glumce da radi. I krećemo tako, da li može da stane na određeno mesto reper gde će biti još tri na kamere, a da ne gleda u to mesto i u tako dalje i tako dalje. Da, znači krenu neke igrice jednostavnije, a onda smo na kraju smo došli do ovih, da kažem, psihičkih. Da, psihički, ali to, znaš, evo, baš sad razmišljam, zamisli, mislim, ja znam puno takvih ljudi, naravno živimo u društvu koje je ono plemenski organizovano, negativne selekcije i ostale stvari, i onda zaista ljudi sa sposobnošću 4 i ambicijom 10 se nalaze, znaš, na brojnim odgovornim pozicijama u društvu i tekako, nažalost, ovaj, ali kada bi to trebalo da odglumim, ja nemam pojma kako bih to radio, zaista nemam predstavu kako bih to radio, kako bih sad ja pokazivao ambiciju 10 i sposobnost 4. Ja sam probao par puta, ali se dokazalo da sam grozan glumac i više neću pokušavati, divim se glumcima stvarno na, to, na toj na tom talentu, na tom talentu. Na tom talentu, meni je to fascinantno, zaista, na tom nivou, kako neko uspe to da podražava, da nekako donese u život, znaš, s jedne strane, a s druge strane to je tim pre fascinantnije kad to dete uspeva da uradi. Znaš, i kako sada dete, to je uvek, znaš, koliko Klara mali ima godina? Pa tada je imala 12. Tada je imala 12. 12 godina. Sada ti treba da se transformišaš u nešto u tokom tog perioda i onda ideš kući i da to ne nosiš kući sa sobom. Znaš kako to izgleda sad u glavi jednog deteta? Znaš? Dobro, ti uvek malo prilagođavaš materiju glumcima, kao što taktiku u fudbalu prilagođavaš ono, igračima koje imaš. To već ne znam. Da. A dobro, ali to su najbolji treneri. Ja mislim da je Raša i to negde primenio u radu sa Klarom. Ovaj, zato okay. Su ti kasnici toliko dugo trajali. Mi smo izmaltretirali, a i kao što smo izmaltretirali decu, nego smo izmaltretirali glumice tipa Seke Sablić da dolazi na probno snimanje. Pa ne, raznih, Rade Živković, neki od tih glumica su mi rekli, ja Rašo, ovo mi je prvo probno snimanje u životu, nikad me niko nije zvao na casting, jer one su već bile ostvarene glumice i ti castingsi se ranije nisu toliko radili, a ja sam morao da vidim Klaru i još jednu devojčicu koja je bila takođe u konkurenciji za glavnu ulogu, Nađu Mazalicu, sa različitim glumicama odraslim koji će igrati njihovu baku, da bi video gde će da se desi taj neki dobar spoj, kao. Da. I sve te glumice su, nijedna nije odbila da dođe na ovaj casting. Nama je mnogo veći problem to kao da li je komplikovano raditi ta probna snimanja. Ne. Teže je kad treba da kažeš nekome da nije prošao. I to je malo, a ja obično uzimam ovaj, kako da kažem, tu ulogu, da. Dajem drugima da jave srećne vesti, a ja uzimam ovu tužnu vest, jer mislim da je to kad je neko se potrudio, poput Seke Sablić, da dođe na probno snimanje sa dve devojčice i da je tamo maltretiramo 40 minuta ili sat jedan, onda je red da joj se ja javim, da joj kažem Seko, ipak će igrati neko drugi. Da, to sigurno nije jednostavno. Nije, a još je teže to sa decom. I mi smo ove dve devojčice koje su dugo bile u konkurenciji za glavnu ulogu, svaka proba i svako igranje je počinjalo rečenicom, u ovom filmu će igrati samo jedna od vas. Da one sve vreme moraju da budu svesne, budu spremne da će im se desiti taj, da taj lom kad se desi da ne bude prevelik, nego... I gledali smo da svakoj devojčici koje su bile, koje, u tih 20-ta koje su bile na kursu, da im damo neku ulogu. Da. U filmu nekad kao statista, jedna devojčica Drena, ona je čitala scenarija i davala nam savete iz dečijeg ugla šta treba da uradimo. Ej, i kakve ste savete dobili tu? Vrlo dobre. Drena je divna. Pa zanima, je li da mi neki konkretni? I ona je dobila posle ulogu
seriji, neposredno igrala posle toga u seriji Kljun. Kljun. A, ona igra ćerku glavnog lika. Sjajno, čoveče, sjajno. Ovaj, ali vidiš, to mi je, sad kada, kada im saopštavate te stvari, pretpostavljam su roditelji tu, ono, ili, znaš, da ih izdvojite kao same i onda im sajom saopštite ili pa, su roditelji tu, staratelji neki? Da. Roditelju smo i malo izbjegavali. Pa ne, zato što roditelji mora da bude jedan, što se filma tiče, moram ja da budem autoritet. Ja sam tamo i ovim nekim roditeljima koji su u našem poslu, javljao se i rekao, nemoj, molim te da vežbate nešto sami, jer molim te, nemoj, ja znam da ti imaš želju da što bolje bude, ali nemoj, zato što ćeš nešto nas da... Da, da, da. Mi imamo plan kako ćemo da uradimo, a ti sad ako nam se umešaš u taj plan, treba će nam vreme da ispravimo to što ti radiš. Wow, da, viš, koliko je to sad, to je sad na mnogo nivoa fascinantno zapravo taj rad sa decom u suštini, znaš, on, on u procesu, tom filmskom procesu iziskuje ono, ne znam koliko, dosta dodatnog napora i dosta dodatnih inputa i dosta dodatnih izmena da bi ta stvar zapravo funkcionisala. Nema su kolege, producenti koji imaju više iskustva u radu sa, sa decom glumcima i sa filmovima za decu, savjetovali jednu stvar koju mi nismo mogli da znamo jer nismo ranije radili takve filmove, a to je da kada birate decu glumce, birate i roditelje. Znači, vi ćete u stvari sarađivati i sa decom i sa roditeljima. Možete da berete fantastičnog glumca klinca, to, ali ako su roditelji problematični, to neće izaći na dobro, sigurno. Mm. I mi smo onda stvarno to uzeli u obzir kada smo birali naše glumce i imali smo sreću i sa glumcima i sa njihovim roditeljima. To je kao sa brakom, kad biraš supruga ili suprugu, znaš. To ono, kao biraj ženu, gledaj majku, da, kako da, beš to? Da, da, bilo neki kretenski reality. Ja mislim da su i roditelji, kao deca što su postali prijatelji sigurno do kraja života, tako mislim da su i roditelji postali, ono, da. Mislim, ne znam da li sad smijem da ispričam onoj žur. Slobodno pričaj sve šta. Znači, jedini incident koji se desio na ovom snimanju su izazvale majke. Jer su se jedne večeri u hotelu krenule su da malo piju, da. Pa se to produžilo i na kraju policija prekinula tu žurku. Mi svi filmski ljudi koji inače važimo da smo ono kao alkoholičari, pankeri, nemam pojma, mi smo svi spavali spremajući se za sutrašnji dan, a policija je došla da prekine žurku majki. Da, da, da. Pa dobro, pazi, snima se na Hvaru, leto, znaš, deca su zauzeta, roditelji ne rade, mislim, come on, znaš, sad ja znam sebe, znam koliko cenim kada imam onih tih, tako znaš, je. Kada imam to slobodno vreme, daj, znaš, ali je sam, problem je da imam urluk sutra, a dete zahteva, razumeš, 100% od sekunde kad otvori oči. A mi iz filmskih ekipa uvek čekamo slobodan dan, kao evo, ima još samo 4 dana do slobodnog dana, ima još samo 3 dana do svakih 6 dana i jedan slobodan dan, koji nikad nije slobodan zato što uvek nešto moraš da radiš za ono što sledi, ali deo se tako zove se slobodan. U sad u posljednje vreme bogatije produkcije imaju 5 radnih dana i 2 slobodne i onda od ta 2 jedan sigurno slobodan, jer jednog dana završiš to sve što te treba, te pripremno, da. Šta god, da. E, a deca, kao pitali mi ovu Emu malu koja igra ulogu Ane, kao šta ti se najmanje dopalo na snimanju, ona rekla slobodan dan. Zašto? Pa kao za slobodan dan smo morali da učimo. I onda sam se ja setio, oni su, to je taj gde trajala škola. Da. Znači, slobodan dan, ovu kancelariju produkcijsku koja je bila u hotelu u jednoj velikoj prostori, ono dugački stolovi, gde su sedeli svi, i produkcija, i režija, i vođa, statista, i tako dalje, to svi se povuku na drugo mesto i deca za tim velikim stolom sede i uče. A dešavalo se i kada smo na snimanju, imali smo neki kao motohome, kao neki prostor gde mogu da budu u pauzama glumci da odmaraju i onda, na primer, Lauš nije imao gde da sedne zato što su imali časove online. Da, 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 COVID online. I oni su stvarno, oni su za vreme snimanja, čak i u snimajućim danima, u pauzama snimanja, na primjer u pauzi za ručak, slušali predavanja online. Uje. Zamisli koji su napor oni imali u tom periodu. Da, sva sreća da su mladi pa imaju tu energiju. Da, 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 znaš, meni to sad kad bi uvalio, ja bi crko verovatno posle 2 dana, bih plako, ono, dao otkaz, ne znam šta bih uradio stvarno, ali nešto bi se desilo sigurno da se promeni ta okolnost. Ali imali smo mi normalno, nismo ih tetošili, jer to ne valja, a nismo ih naravno ni bičevali, ali smo imali normalan odnos kao što imaš normalan odnos sa bilo kojim čovekom, bilo kog, ajde kažemo, odraslog godišta. I kada deca provale da ti komuniciraš s njima potpuno isto kao što bi komunicirao sa drugim ljudima, onda oni se otvore i onda budu sasvim normalni. Mi nismo imali
ja mislim i nijedan jedini problem sa decom, osim jedne noći kad su se malo umorili, pa smo im dali malo Nescafe da popiju, pa su poludeli. Je li mi to bila prva kafa koju su probali u životu? Ne znam. Nije, Klara pije, pijela je kafu, valjda ih ona i nagovorila da jednu Nescafu da roknemo. Da. Ali onda su stvarno poludeli. Ne sumnjam uopšte u to. Znam kako šećer deluje na decu, a kamoli kafa, brate. To je ono, to je haos. Koliko im je trebalo da se smire? Ne znam, to je ono kad su nas imitirali. Da, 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 sećam se toga. Ja, čoveče. Kako oni je... su se skupili, popili tu kafu i počeli da imitiraju nas iz filmske ekipe i mi smo se prvih 20 sekundi ili minut smejali, pošto su nas skinuli. Pa glumcima, ali znaju, da, talentovani. A onda smo počeli strašno da se stidimo. Jer ti vidiš kakva smo mi banda, ono kretena, koji su usmereni samo na to snimanje i ništa ne vide okolo. I samo jure da snime taj kadar i još jedan i deca su to pokupila. I sve smo nas bilo užasno sramota, to je trajalo jedno 20 minuta, bila je neka pauza dok se nameštalo svetlo. Oni su nas 20 minuta imitirali. Da, kako mi uz svu dobru volju i uz svu pripremu koju smo obavili da bi prema njima bili kakvi treba da budemo, opet negde emitujemo neki stres i psovke i ovo i ono i onda kad su nas izimitirali kao oh. Da, evo, to je strašno, to dečije ogledalo. Znaš, to dečije ogledalo je baš strašna stvar, zato što koliko god da se trudiš da budeš negde autoreferenta, znaš, da posmatraš sebe, da budeš svestan sopstvenih postupaka, ponašanja, ima tona te neverbalne komunikacije, ima tona ispada u trenucima kada prosto nisi prisutan na ovako ili onako, ili kada si zauzet nekim obavezama i šta ti ja znam, koje klinci pokupe, kao sunđer samo pijaju, i tek kod neku foru, ono, ne znam, mesec dana kasnije, nedelju dana kasnije, kad baci neku foru nijotkuda, kao, gde si to čula? Kao, znaš, odakle to shvatiš da je od tebe, to je baš onako zabrinjavajući moment. Totalno. Da, i onda shvatiš da ne postoji način da savršeno odgajiš svoje dete, ili, znaš, da u radu sa decom bit će tona grešaka, to nekako moraš da prihvatiš i da je to sastavni deo života, znaš. Ali to imitiranje njihovo je bilo kao neki hor, znači oni svi u isto vreme su to radili, nije to bila neka dramska situacija. I Dule, naš direktor fotografije, je imao foru kad nam nestane slika na monitoru, a stalno nestaje jer kabel, ove neke, kako se zovu, wireless veze, ne rade, kao ako ti izađeš iza kuće da bi se sakrio, da te ne vidi kamera, ono, ne možeš da gledaš monitor, nego nešto na ćošku viriš. I onda je on, kad god mu nestane slika, govorio bez prestanka, dok mu ne dođe slika u onu Motorola, nemam sliku, uopšte ne znamo odakle mu toliki dah, nemam sliku. I u tom dečijem imitiranju, jedno nekoliko tih dečaka i devojčica sve vreme su govorili samo nemam sliku. Znači oni su napravili jednu operu, to je bilo stvarno genijalno, divno i pogubno, mislim ono, pogubno za nas, kao o majko, kao crescendo neki, znaš, svi motivi odjekuju istovremeno, čoveče, a ovi u pozadini kao nemam sliku, dosta dobra fora. O, divno, spontano se to desilo, to je bilo stvarno fenomenalno dan. Ono što mi se dopalo takođe jeste način na koji je korišćena, ono, kako kažu, kompjuterski generisana slika, ono, CGI, jel te, ovaj u filmu, i to je nešto što je uvek onako delikatna stvar, znaš, u kontekstu kako upotrebiti, da li uopšte upotrebiti, koliko toga staviti, naći pravu meru da ona bude kao jedan začin koji dodaje element, ono, celokupnoj slici, ali da ne preuzima ništa i da se nekako prirodno uklopi u to. Znaš, kako ste rešavali ta mesta? Pa i toga u scenariju bilo mnogo više u različitim fazama, ali se onda nekako čistilo, što zbog toga što smo shvatili da možda nije neophodno, a delimično i zbog toga što je to izuzetno skupo da se izvede kvalitetno, i onda stalno dolazimo u taj sukob ambicija i mogućnosti. To ono i... da je sirotinja dobra stvar, less is more. Da, ali u stvari film je konstantno od početka do kraja neko bavljanje prioritetima i ti stalno moraš da paziš trijaža. Šta su prioriteti i da se to malo novca koje imamo, odnosno to puno novca za još više potreba,
potroši na neki najbolji mogući način. Mm. I onda ti vizualni efekti mogu da budu dramaturški krucijalni, kao što je, ne znam, u ovom filmu, na primjer, letenje, ili, ajde sad da ne otkrivam previše, ali mogu da budu i ukrasi. I onda su naravno ti ukrasi uglavnom otpadali dok nismo došli do onoga što je neophodno za film i još nekoliko ukrasa koje smo mogli da priuštimo. Da, najnesrećnija stvar u ovom našem razgovoru, što zapravo mi sve vreme ne smemo da otkrivamo, znaš, ne smemo da spoilujemo ljudima ništa. Da bi A možda je to dobro. Ma znam, ali već toliko se toliko priča, svi su već, pa, ja kapiram, saznali, ali ajde. Pa ne, meni je bilo glupo kad je Olga Odanović, posle premijere smo bili negde, ona je odmah rekla šta je. Ja joj kažem, Olga, ko da si rekla ko je ubica, kakav je to način. Jao, izvinite ljudi. Spoilovala odmah, nema tu, znaš, razumevanje kako internet i javnost funkcionišu, kao, znaš, kad mrze kad im spoiluješ nešto. Ali bez obzira, znaš, ali opet to što kažeš, ne mora da znači, jer, znaš, svi mi kada... posebno kada smo fokusirani na nešto i kada su svi oko nas fokusirani na to isto, ti stičeš utisak da svi znaju. A zapravo to samo govori o tome koliko je uzak krug ljudi u kojem se naravno, ti krećeš, znaš. Naravno. Ne znači nužno da svi znaju. Da, ne, upravo. I onda treba uvek imati negde odnos prema tome, ali ono što mi je zanimljivo jeste, ja sam video, naravno, premijeri kakve su reakcije bila. Dobar, premijera je opet negde nije reprezentativan primerak, uzorak publike prosto bioskopske i javnosti negde, jer opet ono kad uđeš negde i kao 70% ljudi znam ko su, nije baš naš reprezentativno, ali me zanima kakve su reakcije bile na film nakon premijere u regularnom bioskopskom prikazivanju. To me živo zanima, jer ipak je film koji roditelji vode svoju decu, porodični film da se porodično ide, sadržaj koji nisu imali prilike do sada da vide. Ja bih samo, sad se zaleteo pa pričam previše, ali evo, samo bih jednu stvar da ispričam, jer sam išao u bioskop još dva puta nakon premijere u regularnu distribuciju sa nekim drugarima, vodio sam decu svog najboljeg druga i još jednu sam išao i ono što mi je najlepše bilo, to shvatanje da pola sale film gleda makar drugi put, a možda i treći, a možda i šesti, jer ide film i Sofija kaže jednu trenutku, ono kad se okrene prema kameri, kaže, moj život, pet slova, i odjednom ceo bioskop. Pa kao. Ceo bioskop u glas, nemam pojma, 50-oro dece u glas viče pa kao. Da. Nisu možda iz trailera nekog videli ili nešto? Ne, možda tu foru, ali nekoliko drugih fora koji nisu bile u trailerima, nisu bile u klipovima, koje se ponavljaju. To Sofijino Oh My Goshness, koje su ona i njena ta drugarica neka izmislila, to ni ne postoji inače kao fora u njihovoj generaciji, sad odjednom jeste fora. Također i aestetika. Aestetika. Klinci to viču uz film, navijaju i eto, to su otprilike reakcije. Klinci navijaju i uživljavaju se sad u taj neki Sofijin život i doživljaj ovako lako i mislim da je to najveća pobjeda, a roditelji po pravilu izlaze zarozani. A ja imam sad jedno novije iskustvo iz inostranstva, jer je film bio prikazan u dve projekcije u Malmeu u Švedskoj. U tom Malmeu 50% u celom gradu koji ima recimo 350.000 stanovnika, 50% su Šveđani, a 50% su doseljenici. Jugovići, šalim. Pa ima i Jugovića, ali ima razlika. Zna, baš sam skoro nešto gledao procenat naših, nije zapravo tako veliki procenat, ali smo glasni. Ali kad se šetaš po ulici, manje više čuješ stalno naš jezik. Da. E, i tamo su deca, znači među kojima je bilo, recimo, 7% nekih našeg porekla, su isto reagovala na film kao deca ovde. I to je, jer mi kad smo radili, u jednom trenutku kad god radiš na ne samo na ovom filmu, na bilo kom, se postoji pitanje kako će stranci ovo razumeti. Mi nešto podrazumevamo. I sad smo krenuli mi nešto tamo da muljamo, da kao, i onda sam ja mislim da sam ja to uradio i presekao stvari i rekao, nemojte. Ne vredi da objašnjamo, jer nema šanse mi da objasnimo sad ko je ratovo, zašto je ratovo i tako dalje i tako dalje. Nego mi pravimo film za ove ljude koji to kod nas znaju, pa sad valjda će ukapirati i stranci. A sad strana deca, to je sad... verovatno neće. Međutim, to u Malmeu je bilo kao stvarno fantastično iskustvo za mene. Nisam gledao ceo film, nego ono na početku i na kraju. Ali je to prvo što deca, kao i ovde, čim krene muzika, još nije se pojavio prvi živi kadar filma, nego su još uvek oni telopi, pomogao nam je Juri Maž i, ne znam, Ministarstvo za kulturu, kreće muzika Vasilova i klinci kreću da tapšu u tempu muzike. Kao,
čekaj bre, to je bilo i na premijeri. I ja sam govorio, ma ne, to je premijera, premijerna publika, to smo mi zvali te ljude, ne treba prema tome da se zaključuje o filmu. Međutim, izgleda da je to ta muzika i uopšte cela ta atmosfera radi. I oni su isto reagovali, pošto je Švedska nekako ipak liberalnija zemlja od naše, tamo su deca još burnije reagovali. Tako da na kraju filma je, ono, su svi ustali sa stolice, neki su se popeli na sedište, udara malo u stalak za mikrofon, izvinite. Nema veze sad. Ovaj, samo rok. Bacali su jakne, znači ko na rock koncertu iz 70-ih, ono, 60-ih, ono, jakne, bilo je totalni rock koncert i na kraju na jednoj od te dve projekcije su mi mnogo klinaca prišli da im se potpišem hemijskom na ruku. Znači, totalno rock zvezda kao. Da, da, da. Znači, film deluje i na drugu kulturu, jer Švedska je definitivno druga kultura od ove naše mediteransko-dinaroidske. A Jasminka je bila u sali u Malmeu i snimala je telefonom povremene reakcije publike i ima sad da ne otkrivam koji, ali jedan od tih ključnih delova filma i ključnih događaja za Sofiju, gde su jednom tišina. I to tamo što se desi, kao da su osetili, i kada se desi to u filmu, odjednom urlici, vriska, kao... Katarza. Potpuna katarza. Da. Fenomenalno. Znači, to, tako da ne znam, utisci su stvarno na svakom koraku divni bili i ovdje i izgledaju. Sad me zanima, regionalna publika, je li ima priliku da gleda ovaj film? U Hrvatskoj, da li može se gleda? Ne još, BiH, ali BiH... Pošto ogromna nam je publika, celoj bivšoj Jugoslaviji nas sluša, znaš, onda me baš zanima. BiH i Crna Gora su išle u isto vrijeme kada i distribucija u Srbiji, to se nekako i smatra istim tržištem, baš istim. A Hrvatska će iz nekoliko razloga, manje više tehničkih ili strateških, krenuti malo kasnije. I u Hrvatskoj će distribucija krenuti na leto i oslanjamo se na letnja kina, pa čak i na ostrvima i tako dalje. I to na Hvaru će sigurno biti hit. Biće sigurno. Pa ne, ali verujem, na svim ostrvima i nekako baš je letnji film. Mi smo se razmišljali da li da ga u Srbiji pustimo isto možda leti, ali smo onda shvatili u stvari da je za nas možda bolje i zanimljivije da krene u toku zime, i to na kraju zime, kada su ljudi najželjniji mora i tih slika. Da, da, da. Tako da je tako krenulo. Ali smo ili nešto preko pričali... leta sa Vulinom u Sopotu da bude premijera. Nije, pričali smo sad nešto s distributerima da možda napravimo i neku foru na leto sa nekim letnjim kinima i da ga ponovo pustimo, jer će to biti neka... Sigurno, da. Eto, ali tako ćemo vjerojatno i to uraditi. Ali da, ceo region će ga sigurno videti. Kako su reakcije bile iz regiona? One ste dobili neke inpute i to? Super, super. Crnogorci su se javljali masovno iz BiH, možda nisam toliko... Ti si čuo više... Pa jesam, ali ja sam samo nekoliko ljudi mi se javilo, zato što nije tamo baš išlo u svim bioskopima. U Sarajevu išlo možda u jednom bioskopu. Znači, nije to sad kao ovde da je ono roka i bato, nego ipak bilo svedenije, ali su mi se javljali ljudi. Da. Tu postoji neki konflikt sad sa pregovaračkih pozicija i koliko procenata uzima i tako dalje, tako da smo mi u BiH zapravo bili ignorisani od najvećeg lanca bioskopa, zato što nismo pristali na neke uslove koje su nam postavljali. Da. Tako da ima malo i toga, ali nadam se da to neće biti slučaj u drugim zemljama. Mislim da ćemo u Hrvatskoj da se provučemo da takvi problemi ne budu naš koliko god da znam ono o filmu ili o procesu ono filmskog stvaralaštva, uvek se iznova naš frapiram i iznenadim zapravo koliko je to jedan veliki kompleksan ekosistem, znači koliko je tu pokretnih delova koji moraju svi da legnu na mesto i onda sinhrono nekako da funkcionišu da bi stvar došla na kraju dana do te proklete publike. Znači, to je ono kao česti razgovori koji imam sa prijateljima i kad u muzici vrlo često razgovaramo i onda uvek postoji ta rasprava. Da li je dobra pesma dovoljna? Znaš, ili mora da postoje i drugi uslovi koji moraju da se ispune da bi ta ista dobra pesma stigla do publike. Znaš, moj stav je da prosto dobra pesma, nažalost, nije dovoljna. Znaš, posebno u ovom ekosistemu u kojem živimo, ovim algoritmima i svemu, moraš da budeš u jednom mehanizmu koji ima tonu nekih pratećih elemenata koji može da te lansira. Ili da imaš sreće. Da, ali ko će da se oslanja na sreću? Niko. Znaš, pa to, znaš, ta sreća je baš naravno, ono... Naravno, to nekad su tako velika ulaganja kao i u muzici, kao i u filmu. Znaš, a uvek postoje i ti neplanirani faktori koji mogu negde da te, ono, znaš, nešto mogu ti urade. Znaš. A možeš sve da uradiš to što si rekao i da opet ne uspe. Pa to, da. Znaš, i to je uvek kocka negde, znaš. A kada sad na sebi dodaš
dodatno otežavajuća okolnost, to je pravimo dečiji film, traje 6 godina, treba, znaš, sve ovo da se desi. I ovo su narativni elementi koje imamo, koji ne idu baš niz dlaku sistemu u kojem živimo. Znaš, to su sve sad neke dodatne otežavajuće okolnosti, ali drago mi je da, ne znam da li ste nailazili možda na neke prepreke u toku svega ovoga, s kojima ste se borili. Oni sigurno. A mislim, evo, ispričat ću ti samo jednu stvar, mislim, svi su osetili koronu na svojoj koži, naravno, jasne, ali evo, pokušat ću samo delimično da ti dočaram kako smo i mi osetili. Prvo, osetim taj stres. Prvo, trebalo je da snimamo 2019. prvi put, to je bila ideja, i, ne, pardon, izvinjam se, trebalo je da snimamo... 20, ali i jesmo snimali 2020. A jesmo onda 19? Ne znam. Ne znam, nije ni bitno, ali uglavnom malo nas je to pomerilo, početak snimanja je pomerilo. Možda je trebalo proleće 2020. Da, ali smo pomerili na jesen, na septembar. I to nam je dalo vremena da još malo sredimo scenariju i to je bila dobra stvar. Ali, granice su bile zatvorene. Nije moglo da se cirkuliše ni Srbija, Hrvatska, kamoli u našem slučaju. Mi smo imali, znači, ekipu iz Srbije, Bugarske i Slovačke koja treba da snima na Hvaru. Zatim, ulazili smo u taj rizik, tad su pravila bila ako se jedna osoba u ekipi razboli, prekide se snimanje na 2 nedelje. A mi moramo da bismo uopšte došli u taj hotel na Hvaru, uslov je da ga platimo unapred. Sad, evo, lupiću cifru, nije ona bitna, ali recimo 100.000 evra je bio samo hotel, na primjer. Da. I mi sad plaćamo hotel unapred i treba da odvedemo 60 ljudi na Hvar. To su dnevnice, aviokarte, PCR testovi i tako dalje. Sve to sa svešću da ako se jedna osoba razboli, da, sve puca i idemo kući. Da, da, da. I nema tih neplaniranih troškova, tog contingency-a, osiguranja koje to može da pokrije. Mi u tom trenutku, da smo pukli, pukli bi, zatvorili bi firmu ovako, išli da, da radimo nešto drugo. Ili neko neće da se vakciniše. Ili, dobro, ali da nije bilo vakcina. Nije bilo vakcina još uvek. I to je, na primjer, mi smo sedeli ovako danima u kancelariji, šta da radimo, i Raša, je, kao i drugi neki saradnici, imali su puno razumevanja i rekli, ljudi, ovo je ogroman rizik, kako god odlučite, ali mi smo onda rekli, ok, mi, šta je naš posao? Naš posao je da produciramo filmove, ako je naš posao to, onda idemo da produciramo ovaj film. I ušli smo u taj rizik. Ali to je jedan od... Da. Da ne pričamo o zdravlju ljudi i koliko je sve to bilo rizično. I po, znači, mi smo vodili ljude u neko ostrvo gde nema baš idealnih uslova za lečenje. Znaš, i u filmu šta se dešava, zašto helikopter mora da ide. Znači, sve su to ogromni rizici i ne znam, mislim, bilo ih i milijardu, ali nekako dobra energija ove knjige koja se prenela na film nas je nekako nosila, pa mislim da mogu kažem smo imali malo sreće. Ali dobro, znaš, tu malo pomaže ono sad, ja kao, evo mene drvini advokat, znaš, javljam se, ali kao, znaš, na otoku ste, sunce je, napolju ste, znaš, to su na sve... Na kraju sezone gde je bilo mnogo ljudi iz svih krajeva sveta. Ali kad je set, ti ljudi ne mogu da priđu, zatvori se, znaš, niste baš... A da, ali ima statista. Statista, da. Jeste. Ima lokalnih ljudi koji su bili s nama u ekipi, koji su radili neke poslove. Da, da. Druge. Statisti posla odu negde pa se ponapijaju pa se vrate. Mi smo stvarno morali da teramo ekipu da na 40 stepeni i na polju i na plaži nosi maske. Da. Branili smo ljudima da se rukuju, da se grle. To je taj prvi period kad je sve bilo kao zabranjeno. Da, da, da. Peremo voće i povrće sa pijace, brišemo kvake. Si Snežana Sinovčić, koja je glumica divna iz Splita, koja igra Luce u filmu. Aha. I dan danas zeza i davala nedavno neki intervju gde je to pominjala kako sam išao i branio ljudima da se grle. I onda kako ona, kako dođe na set, ona uzme i zagrlim, ja sam kao, jao, Snežo, molim te. Daš loš primer drugima. Pa da, ali mislim, grlio bih se i ja, naravno. Svi smo emotivna bića, treba nam nežnosti, ali takav je trenutak bio. I to je u stvari, da, jedna od tih otežavajućih okolnosti. E, sada da se prebacimo malo na, ovaj, na druge teme. Munje, kengur... Ne, šta se dešava? kako misliš? Pa, nastavak. Da. Kengur, ne znam. Munje je napisan na nekoliko ruku scenarija, ali još i dalje radimo na tom scenariju. Neka ideja da se snima na jesen, ali koliko je to ostvarivo... Da. Ni mi još ne znamo, jer još nije napisan scenariju, nije napravljen precizan plan snimanja, tek prema planu snimanja može da se napravi budžet. Kad se napravi budžet, onda kao to košta toliko, a mi imamo ovoliko, i onda tek znaš da li to može, ne može, da li je to preveliki rizik da se ulazi sa nedovoljno para, da li je taj nedostatak
20% ili 4% i tako dalje i tako dalje. Tako da je sve klimavo. Da, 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 da. Mislim, u ovom poslu je uvek sve klimavo. Nekad se desi, neki filmovi su otkazani prvog dana snimanja. Znači, no. Se dešavalo to, mislim, ja nemam ono. Dešavalo se, da. Možda ne filmovi, ali televizijske da, da. Stvari su se bez problema su se otkazivala ono prvog dana snimanja. Da, da. Ove, meni je fascinant, znaš, meni su mislim, fascinante su i Munje i Kengur ono na milion nivoa. Ovaj, meni Kengur zato što sam s Voždovca. Znaš, to je ono, ja sam baš iz Vojvode Stepe, ono, znaš, to, baš sam kao tu. Ovaj, i onda znam sve lokacije, znaš, mi smo se posle zajebavali, pa znaš, blejimo na lokacijama gde se snimalo. Razumeš, mi pa smo tam, znaš, gde je kladionica, tu je nekada bio SPO klub. Jest. To je bio SPO klub, tu smo slavili nove godine. Znaš, to je ono... Žuti soliter, na pa krovu da. Žutog solitera. Na krovima se generalno blejalo. Da, mi smo dole iz Dušanovca, tamo taj Kraljevačka, taj deo parka, gde je ono, preko leta, mislim, čim grane lepo vreme, to u zgradu, otvoreni su merdevine, ovako one vertikalne, otvoreni oni prozori od onog kaljenog stakla, šta li su veći, izlaziš napolje, onaj šljunak katran, pa onaj šljunak preko, pa tu se zableji. Ali nije bilo planirano da bude Voždovac, ali tako, trebalo je blokuju taj, da bude. Taj film se zvao, kad smo krenuli da radimo na njemu, Novi Beograd. Da, da. I trebalo je da se desi na Novom Beogradu. A producent je Milko Josifov, koji je sa Voždovca. Ne. Ja sam tamo išao u 12. gimnaziju, tako da mi je Voždovac prilično blizak. Dve godine sam išao tamo iz bloka 45, znači nije to mali put. Kako da si završio u 12. gimnaziji, majke? Zato što je tamo bio taj smer organizator kulturno-umetničkih delatnosti u moje vreme su se smerovi. Uj, evo te. Da, imao sam tamo istoriju filma, istoriju pozorišta, proučavanje književnog dela i kao čekaj, bilo to je bilo kao super. Samo u 12. gimnaziji? Ja mislim da je taj smer bio samo u 12. Nisam imao pojma o tome, ne znam ništa o tome. Da, i to je, i stvarno je bilo, dobra je bila škola i taj moj razred je bio fenomenalan. Mi smo ono, sve vreme radili neke pozorišne predstave, neke gluposti, samo da ne idemo mnogo u školu i bilo je odlično. I išli smo tamo i u bioskop Voždovac, tako da ja znam taj kraj. Da, da. I naravno kad brišeš iz škole pa ne ideš baš po glavnoj ulici da ako slučajno profesor Čeda iz filozofije se tu nešto ne muva. Da. Jedino u nekoj kafani preko puta kao za veliki odmor možda ovo sad nije baš zgodno da kažem, ali je bilo nekih ljudi koji odu da popiju neku rakijicu i tu bi je bilo i učenika i profesora i u kafani se ne prepoznajemo. Da, znači profesori da. Se prave da nas ne vide, mi se pravimo da ne vidimo profesora i kao tu je bio pakt. E, u svakom slučaju Milko je jednog dana rekao našao sam vam sve objekte i krovi tu kladionicu gde će biti taj SPO klub se upravo pretvara u recimo frizerski salon. Da, i on je to rekao daj da mi snimimo film pa onda vi pretvorite, mi ćemo da vam finansiramo. Ne sjećam se tačno šta je bilo. I on je to sve našao. I onda kao samo ga, Mića Momčilović i ja kažem, pa čekaj bre, film se zove Novi Beograd. On kaže, ma nema problema ljudi, nađite vi za džabe objekte na Novom Beogradu, sve to što treba i snimat ćemo na Novom Beogradu, jer ovo sve sam ja našao za džabe. I onda mi što snimali smo na Voždovcu. Da, da, ono, stepenice osnovne škole Karađorđe, pa ne znam koje su sve tu lokacije. Znači, to je prosto, mislim, kultni je film postao generacijski prosto, kroz mnoge generacije zapravo svuda, ali nekako za nas sa Voždovca bio vrlo specifičan u tom kontekstu. Znači, i onda kao kad se čuju neke glasine da će možda se snima kao nastavak Kengura, ti si u fazonu. Ima, Mića Momčilović ima ideju da napiše nastavak, i verovatno i da ga režira. Ja ne znam, to je bilo davno, pre ne znam koliko ima tome godina, je zvao i pitao je li može on to, pitao je Milka i valjda mene, dajemo dozvolu. Mi smo rekli naravno cepaj čoveče, ali nije za sad. Možda da. I napisao, ali nije uradio. Da, da, da. A ove, s druge strane, naš Munje su opet jedan vrlo specifičan duh vremena, jedan vrlo specifičan ono istorijski trenutak, jedan vrlo specifičan, znaš, veoma je teško, ono što je moj problem sa nastavcima u tom kontekstu, nastavci koji su pogodili taj duh vremena, znaš, koji su se desili u jednom trenutku, na jednom mestu, sa jednom ekipom ljudi, u jednoj vrlo specifičnoj atmosferi društvenoj, ovaj, kada treba da se desi nastavak, uvek je strah kao da li želimo sequel, znaš, da li želimo sequel ili prequel, ono, da li će to moći da bude, jer, znaš, nekako mi deluje kao da ni to planski nije moglo se znati da će to bude takav film.
Pa neki, ja nisam znao. Znaš, ta, da će taj efekat da se desi. Znaš. Ja nisam znao, ja sam mislio da je to film koji će da gleda jedno 17.000 ljudi i to da pevamo i da se udaramo nogama u dupeta ako gleda 17.000 ljudi, jer ja sam kapirao to je neki mali underground film. Da. A Milko je govorio, ne, ti si kreten, ovo je producent, ovo je hit. Ja sam govorio, nemoj, molim te da ulažeš pare kao da je hit, jer nije hit, ne, nema šanse i tako da. Na kraju se on, ispostavilo se da je on bio u pravu, on je više prepoznao nego ja, kao da će to biti gledano. I s druge strane je bio pametan, mi smo film završili jedno 6 mjeseci ranije. Sve je bilo izmontirano, gotovo, tonska obrada. I on nije hteo da pusti u bioskope i rekao je, sad će izbori, na izborima će... Čekaj, kada je to tačno bilo? Na izborima će da padne sloba i onda ćemo da pustimo film. Ja mu govorim, čoveče, čekamo da padne sloba 20 godina, jesi lud, da će sad da padne sloba. Ne, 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 ništa ti ne brini, pada sloba i mi puštamo film i bit će gledan. I to se i desi, ali to je kad ima čovek... Da. Drugu vrstu mozga. Da, 2001. u bioskopima. Ja se sjećam da smo pobjegli sa časova i bio sam s drugarima iz srednje, kupili smo flašu Žrepčeve krvi i pili u bioskopu. Eto, to ti nikad nisam rekao. Vidiš. Da, da, čovjek, znaš, ali to je, ali pazi, tu se govori opet u prilog onome o čemu smo pričali malo pre. Stvaralac, umetnik, ne može da vidi svoje delo na taj način. Znaš, ti prosto ideš nekom linijom gde je neki tvoj... Sad... A ni ne treba. Ne treba, ne to treba. Je pogrešno. Ja mislim da ako si ti opterećen time, da li će to proći na festivalu ovom, da li će gledati ova publika, ona publika, ti samo možeš da napraviš mnogo više grešaka. Nego ti cepaš ono što je tvoj posao i cepaš da to uradiš što bolje možeš. Da. E sad, šta će biti... Nije, realno nije samo do tebe. Do tebe je da ti uradiš da sve što imaš u sebi da izbaciš i da sve probleme koje možeš da naslutiš da ih predstaviš svojim saradnicima da probate da ih unapred rešite. Znači, to je tvoj posao, a ne kako će to uspeti. Jer ako misliš... i distributeri treba da pokušavaju da predvide stvari i da delimično utiču da se stvari oblikuju i malo i prema tome. Ali ne treba to da rade. Jer ja mislim, moja bar filozofija je da ja film snimam za sebe. Da. Jer to je jedino iskreno. Ja ga snimam da meni bude dobar i da ja uživam u njemu. A sad valjda će još neki ljudi biti na istoj strani kao i ja. El, kako nalaziš tu balans? Znaš, to je meni uvek bilo fascinantno. Kako nalaziš tu balans? Kako nalaziš balans kao ovo ja razumem, ali je hermetično, neko drugi neće, kao ili, kao, znaš, kako prepoznaješ elemente kao kada nisi otkrio previše, kada nisi plastično objasnio, kada je, znaš, ta neka jasna linija, zato što vrlo često mi kada se bavimo nečime, nama se gomila znanja, gomila sadržaja podrazumeva, kao neko podrazumevano znanje, neko podrazumevano razumevanje, a to podrazumevanje majka greške, ono, znaš, majka problema. A tu su test čitači i test publika. I verzije scenarija. Da, verzije scenarija i verzije montaže koje pokazujemo različitim ljudima, jeste različitim grupama. Jeste shvatili. Da. Tako je. Jer kao imaš tri osnovne te neke kao pravila, ono što mora da ima svaki scenarij, odnosno film u dramaturgiji, to je da bude jasno, da bude zanimljivo i da bude što kraće. I mislim, toga se držiš. Sad ima pored toga još jedno 16.000 pravila, ali kao ovo je najvažnije da se držiš, kao da bude jasno svima. Čekaj, vi zapravo imate, kako bi se to nazivalo, neki fokus grupe, test grupe, nešto? Pa da, mislim, to sad zvuči onako hollywoodski, kao otkud to nama sad ovde, ali zapravo smo za ovaj film dovodili neke prijatelje sa decom da gledaju film i onda smo gledali kako reaguju roditelji, kako reaguju deca i štelovali dok nismo došli do ovoga što je sad. U razni, koliko ste tih faza imali? Baš me zanima kako to izgleda. Koliko, u kojim trenucima vi sada zovete, organizujete projekciju negde, gde ste organizovali? Pa kako napreduje montaža? Ili zovete ih dođu u montažu, sedi i gledaš na ekranu, nemaš? Pa ne znam da li neko gleda montaži, ali... Nije niko gledao. Ali u kancelariji, malo pa malo u bioskopu, pa uglavnom kako napreduje proces montaže, ne znam, kada uradimo drugu verziju montaže, pozovemo dvoje ljudi da pogledaju. Pa onda kada odemo malo dalje, znači uradimo nešto što nam oni savjetovali, što nam se dopalo, pa odemo malo dalje, pa onda posle 2 nedelje ili 3 nedelje pozovemo drugo dvoje ljudi, koji su sveža publika, sveže oči, pa onda oni daju neke nove komentare. Pa ne, znaš šta, osim toga, kao to kada se to radi, ti se samo postavi, ti montiraš film i kažeš, aha, dobro, ovo je sad nešto, kao da. I da pokažemo nekome. Da, sad ne idemo mi dalje jer smo suviše zaparloženi u tome, nego da vidimo šta će ljudi... Sveže oči. Da, sveže oči. Da, e sad, a ovaj...
A kako znaš, a u kom trenutku znaš da je film gotov? E, pa to je jako važno. Mislim, film ne mora nikad da bude gotov. Kao može film jedan znam mnoge ljude koji nikad nije tako stari se, od knjige, pa, filma, muzike, da. Nikad nije gotovo. To je, na primjer, nas naučio Goran Marković na FDU. On je rekao, morate da znate kada je film gotov i makar na silu. Kaže, te sad je gotovo. Jer stvarno film može da se montira godinama. Kao daj malo ovo, daj malo ono, daj malo ovo, daj mrcni ovde, mrcni tamo. To je jedna stvar. I druga stvar, odličan savjet Gorana Markovića, isto na akademiji, kad je to rekao, mi smo bili užasnuti. Kad dođeš u montažu sa materijalom, odmah baci scenu koju najviše voliš. I onda ćeš sve lako ostalo bacati. Jer u montaži mora da se mnogo baca, jer jedan scenariju je napisan, malo drugčiji film je snimljen, odnosno ti misliš da se nešto vidi kao reditelj i što je tebi jako važno jer je to neka podzemna poruka, ali to niko ne vidi osim tebe. Da. I onda moraš da imaš poverenje u montažera koji ti kaže debilu jedan, ovo niko ne vidi osim tebe, ovo moramo da bacimo, to ti usporava radnju. I ja sam od onih reditelja koji vole da bacaju i meni više montažeri da. Kukaju kao, daj da vratimo ono, možda smo previše isekli. Autocenzura. E, ali to je važno, moraš da bacaš sve ono što ne doprinosi priči i što ne vodi ka tom cilju, da. Finalu filma, bacaš. Da li to znači da ćemo vidimo Director's Cut verziju, ono, 2.5 sata? Ne, moje Director's Cut je verovatno 45 minuta. Napravimo muzički spot. Za ovaj prvi film, nisam to stekao vremenom, nego nekako sam odmah to osetio, za prvi film je Marko Glušac, pokojni i ja montiramo, a onda Cvele, asistent montaže, mi dođemo sutra ujutru ponovno montažu, ono, vraćene scene. Cvele, šta si radio? Ne možemo ono da izbacimo. Mi izbacujemo, danju ono noću vraća. I tako je trajalo do kraja. Kao. To i onda proces traje duplo duže, jebi ga, znaš. Da, onda smo negde popustili, rekao, dobro Cvele, daj trgovina. Ako ti ostavimo ovu scenu, moramo ovu da bacimo. Aj, dobro. Kao. A tako i montažeri i reditelji nekad trguju. Da. Trguju nekim, montažer se uhvati za nešto što je njemu posebno važno, što misli da je prioritet za film, onda reditelju pusti nešto što da. Možda njemu nije toliko važno. Ima to i za produkciju, znaš, kao ti često pišeš u scenariju neke scene nepotrebne koje su i skupe, kao i mora kran, mora 400 statista, i onda kad dođe do neke trgovine, ti se odmah odrekneš tih scena koje ti u stvari ni ne trebaju, a dobiješ nešto. Znači, to se namerno pišu da bi onda posle mogli da ih izbacuješ. No, u ovom filmu nismo to radili, jer kao smo stvarno... nego smo stvarno bili, non-stop smo komunicirali. Non-stop komunicirali na svim nivoima, od scenarija pa i do kraja ono tonske obrade. Mm. Producenti, baš smo osim u jednom pričali. U jednom trenutku smo... Se posveđali kao. Ne, u jednom trenutku smo isključili Rašu nehotice iz komunikacije s pomoćnikom režije i rekli pomoćniku režije kad smo shvatili pa nema dovoljno para, ajde izbaci 2 dana snimanja, spakuju u 2 dana snimanja manje. I to je nekako samo ta informacija prošla mimo Raše i otišla je dalje i on je otišao da radi taj pomoćnik režije, taj novi plan i samo je stigao plan i Raša se izbezumio, izgoreo potpuno, kao pa šta radite, kao pa sam vam rekao, ne može, i to je bio. Je možda jedini trenutak gde smo baš ono... Kako li izgledaju mail prepiske za jedan film, ono, to je... Ja čuvam sve. Jer to, neću nikad čitati, ali bi bilo užasno zanimljivo. Jer to je stvarno ludilo. Kao. Pa možda neki, ono, nastavni... Koliko ljudi je u CC-u, pomagalo, ono... Pa im, uvek je to puno ljudi i uvek je to baš... Ono, ja od toga poludim, brate, znaš. Ja mislim da nam je najduža prepiska bila za vizualne efekte u jednom trenutku. I bilo je, sećam se, 128... samo na jednu temu, kao taj jedan razgovor. Recimo Pauk. Da. Pauk. Mali Pauk. Moj da otkrivaš. Kao 128 reply-eva je bilo. A znaš što sam hteo da ti kažem, ovo kako znaš? Kad je gotov film? Ne, nego ovo što si me ranije pitao, da li je nešto suviše hermetično, da li je nešto... Pa znaš šta, između... Ja sam mnogo čitao knjige, kao. I onda kao ti provališ, u stvari, vremenom i mnogo sam gledao film ovog. Ne više kao što sam nekad gledao. I učiš. Najvažnije učenje iz gledajući filmove. Kada se stvarno visi u toj kinoteci, gledaš sve. Mm. Ono, sve tri projekcije su jedno kao i roka i kao. Da. To su bile neke lekcije koje smo bili tipa na kursivima kreativnog pisanja. Za kreativno pisanje najvažnije je kreativno čitanje.
Znaš, to je, i to je i večiti problem, recimo, kada se susrećem sa ljudima koji, mladima pre svega, koji bi kao nešto da pišu ovo, ono, oni su u fuzonu, neću da čitam, da kao ne bi uticali na mene. Da ga ne zagadi kao... Znaš, kao ja ću da imam autentičan glas, rekao budalo jedna, znači, ne da nećeš imati autentičan glas, nego ćeš probijeti... Nećeš imati glas. Nećeš imati glas nikakav, nećeš, probijet ćeš ledove koji su probijeni 3000 puta pre 300 godina do sada, ti to nećeš znati jer nisi čitao, a i brate, ako ličiš na Franca Kafku, znaš, to je vrlo pohvalno, znači, to znači da imaš taj prozni ili koji god glas u sebi i da si strahovito talentovana osoba, pa ćemo da vidimo za dalje, znaš. Ovaj, i to je, to, tu si potpuno u pravu, tu nema, nema greške, ali ovaj, sad u kontekstu ovoga me također zanima jedna stvar koja je, malo pre si ti pomenuo, jel te, taj sukob montažera, jel te, reditelje, što ti ja znam, nešto što meni negde uvek bude žao, znaš, i kad gledam ono dodele nagrada, i kad gledam, ne znam, kada gledam ono end crazy, kada gledam ljude koji se poklanjaju ono na premijerama i tako dalje, znaš, skoro nikada se ne stavlja akcenat na montažere. Montažeri su nevidljivi ljudi potpuno. Osim, osim oni koji se bave montažom i koji su filmski radnici iz struke, tu dobijaju ono. Za ali mene je to pozicija koja zaslužuje najviše poštovanja. Koliko puta je odgovana Pitu pravio montažer? Pa nije samo to, nego montaža je jedina, jedino autohtono filmsko zanimanje. Da. Sva ostala zanimanja potiču iz nekih drugih umetnosti. Montaža je prva koja je isključivo bila za film. Da. To nije postojalo pre filma i zaista montaža jeste pravljenje filma. To su pokretne slike. I nažalost, po zakonskoj regulativi i nomenklaturi, montažeri nisu autori, nego saradnici autora. Da, da, da. Znači, autori filma su reditelj, scenarista, direktor fotografije kompozitor. I kompozitor ako je film muzički ili musical. Da, da, da. Ostali su i scenograf, i kostimograf, i montažer su saradnici autora. Ja producent. Mnogo držim do montaže i užasno poštujem montažere i pamtim ono, kao ne pamtim ko je neki film režirao, ali pamtim ko je montirao ili ko je direktor fotografije. Brate, dobar montažer je zlata. Jeste, veda, i retko se rađaju, da. Kao što se retko rađaju vrhunski glumci. Nema ih, ima ljudi koji su majstori zanata, ali onaj koji je, da. Jer montažer je u stvari dramaturg sa slikama, ne sa rečima kao što je to ovaj scenarista, nego sa slikama. On napravi na kraju priču, on može da spase glumca, on može od lošeg glumca, ako je dobar montažer, da napravi mnogo boljeg glumca. Od dosadnog glumca može da napravi zanimljivog glumca i tako dalje i tako dalje. Znaš, to mi je, ovaj, fascinantno mi je zapravo to kako montažeri zapravo nikada nisu, znaš, dobijali na značaju na taj način. I ono što mi sam također primetio poslednjih, recimo, 15 godina, je to baš ono desetak reda, kažem, ne baš 15, baš aktuelno, jeste kako je tehnologija postala pristupačna i dostupna i softveri i šta ti ja znam i kompjuteri su danas moćniji mnogo nego, naš, mislim, iz godinu u godinu su to kvantni skokovi. Ove, to je ona razlika o čemu smo govorili kod mladih, da su spretni, ali ne kompetentni. Tako da softverima za montažu, ono, znaš, da li je Final Cut, da li je Adobe, znači klinci danas barataju kako hoćeš, mislim, kroz društvene mreže bre nauče, razumeš, da montiraju, da imaju taj osjećaj prema tom vizualnom sadržaju na taj način, pa ne znam, kroz filtere, da se bave malo i slikom i ovim i onime, pa koga zanima, uđe malo ozbiljnije u to i ti vidiš od muzičkih spotova koje montiraju klinci, ovoga, onoga, sve se radi, ali tačno se vidi montažer koji ima osjećaj za dramaturgiju, za ono motivaciju, za rez, za, ne znam, naš gomilo nekih stvari, koje prosto neko ko je priučen na taj način nema. I ta razlika je frapantno velika, ali kao da niko ne daje dovoljno značaja svemu tome. Znaš, ti se više gomila televizijskog sadržaja koje se montira, gomila nekog drugog serijskog sadržaja, gomila nekih muzičkih spotova i što ti ja znam, sve što izlazi u posljednje vreme, to toliko copy-paste ono, sad po tim nekim trendovima, matricama. Ovaj film, izvini što te prekidam, ovaj film je posvećen jednom montažeru. Da. Na početku filma piše za Marka Glušca. Jeste, bravo, da, zaboravio sam potpuno to. Ovaj film je posvećen montažeru. Da. I ja to znam, to što ti osjećaš i ja osjećam, i čudi me da ti osjećaš, a ne čudi me što ja osjećam, da su montažeri zapostavljeni i između ostalog je i zbog toga to i urađeno. Da, potpuno ono to, znaš, i postoje ti neki elementi tako, kad vidim i bude mi žao, znaš, bude mi žao što, ne znam, gledamo Oscare ili nešto, znaš, skoro nikada, brate, nigde se čovječe ne pominju montažeri, prosto ne kao... Pa sad su ih i isključili skroz iz ove glavne ceremonije, sad su to montažer,
vizualni efekti, to se sad posebno dodeljuje u holu tamo pre glavne ceremonije. Užas. Znaš, da. Mislim, to je baš užas, stvarno užas. Znaš, mislim, to... ti vidiš kod Tarantina. To je čovjek koji ti one... fizički ti bre radi s materijalom, jebote me zajebao. Mislim, si gledao onaj filmčić od klapa, od lupanja od klapa sa, sa Tarantinovim, da, sa Tarantinovog snimanja, jer su oni pisali na klapi nešto, Sally se zvala Sarimontar. Da, on, Hello Sally, nešto, stalno su bile neke poruke ne. Za Sally, kao, ja to nisam znao i kada smo snimali, ja mislim Munje, mi smo stalno Marku Glušcu pisali nešto po klapama, kao, da. Kao nemoj da se nerviraš, izvini što je 17. dubl i tako dalje, da bi bilo malo zanimljivije. Pa i mi ovdje se stalno zajebavamo koraće, urate, šaljamo našem montažeru, razumeš, uvek mu šaljamo neke poruke, ono, i izvinjavamo se ili kudimo, znaš, znamo da će u montaži da vidi, jebi ga, razumeš, on je taj koji na kraju dana mora da uzme tu sirovinčinu i da stavi, pritom, ljudi koji nisu sedeli u montaži, znaš, ja ne mogu ljudima da objasnim to. Prva ruka montaže, to je krvarenje, brate, ja ne znam, ne pamtim, meni je to najgore, meni je prvi dan montaže najgora stvar na svetu. Ono, dok ne postaviš kostur, dok ne postaviš elementarnu stvar, pa onda ti to menjaj, rasturaj, dodaj, briši, radi šta hoćeš, ali kada je kostur postavljen, sve je mnogo lakše. Osim toga, prvu ruku montaže, jako malo ljudi ume da gleda. Da, bre. Znači, naš dizajner zvuka, divan i možda i, ne mogu da kažem najbolji, ali je sigurno da. Među najboljima, Vladan Korać Koki, kad smo izmontirali prvu ruku Kengura, zvali smo i njega da gleda. On je izašao očajan posle te prve ruke montaže i rekao, jebote, snimili ste sranje, ovo je užasno, ovo ne može da se spase, ovo ne može da se gleda i tako dalje. Onda smo radili, odnosno Marko Glušac i Jurke su radili na montaži tog filma i onda posle recimo mesec dana ili 20 dana je došla druga ruka i Koki je došao i gledao i govorio, ovo je novi film, ovo je drugi film, ovaj film je genijalan, sve ono što sam rekao nije tačno i tako dalje. Znači, to je montažer, da napravi od nečega što skoran, da ne može da se gleda, da može da se gleda. I to uzbuđenje koje osjetiš u montaži kada stvar počinje da se oblikuje. Yes. Kad shvatiš da dobija ovo. Ali nije to svima prijatno. Ali sam sad prvo setio da sve vreme pričamo o montažerima, sad opet nismo pomenuli montažera ovog filma, tako da Dejan Urošević Urke, evo pozdrav. I jedan hvala. Montažer. Pa jedan montažer ovog filma, da. A razne druge materijale su montirali neki drugi montažeri, sada da ne imenujemo sve, ali pozdravljamo i njih, trailere, muzičke spotove oko ovog filma, jasne. Su radili neki razni ljudi, ali to što si rekao, zaista ja znam i producente koji kada pogledaju prvu verziju montaže svog filma na kom su radili padnu godinama, depresiju. Padnu u tešku depresiju, ali ono, danima ne mogu dođu sebi, sad opet da ne imenujem, ali meni je to malo, naravno, saosećam i kao hoću da im pomognem, ali malo je i smešno, stvarno, yes. Zato što... Ali ste primjer, imate vi to? Ja sam to provalio kod sebe, mislim, nisam nikad radio filmove, ali sam ono, montaži proveo onoliko. Kako znam da je stvar dobra? Tako što postoji, svaki put kada osetim sledeću stvar, znam da će na kraju da bude dobro. Kad osetim očajanje. Znači, ako imam očajanje, i želju da dignem ruke na sebe i na druge, znaš, tad znam da će na kraju stvar da bude dobra, znaš, ali moram da se nađem u toj tački potpunog očaja, da želim da se okrenem i da odem od svega i da ono, živim na planini nekoj, da ne vidim ni jednog čovjeka više nikad u životu. Zbog straha od montaže, moj je taj slučaj i mnogo više radim na scenariju. Druga stvar, od straha šta će mi montažer Marko Glušac, koji sad nije više među nama, reći, kako si bre ovo snimio? Pa što nisi snimio ovdje i krupni plan? Zar ne vidiš čoveče da fali? Ja sam i na snimanju kadrirao za Marka. Da. Ali to je, mislim, nije kao... Ja tačno znam o čemu govoriš. Mislim, ja kapiram da svi reditelji kao, znaš, montiraš, kadriraš, imam odavde, ovdje mi treba krupni plan, računaš kako će to izgledati u montaži i kako ćeš da im montiraš i onda znaš šta ti još fali. Kao. Da. Ali kad imaš konkretnog čoveka koji će ti reći ono, sa nekom emocijom, obično negativnom, šta si mi bre ovo doneo? Sad mora izgovana te vadim. onda kao bolje i radiš na scenariju, bolje radiš, jer tu problemi monteži se sprečavaju dobrim radom na scenariju. Da. Ko ne plati na Drini, platit će na Ćupriji. Da. Znaš, u montaži se otkriva istina. To je ono našu... Na Drini? Na mostu, da, izvini. Ali da, dobro, nije loše, ko ne plati na Drini. ko ne plati. Da, u montaži se otkriva istina. Znaš, montaža je ono bolni trenutak istine. Ali može i svašta da se spase.
Između, tako pa da su montažeri u stvari najbolji prijatelji i glumaca i reditelja. I... S tim što montažeri znaju glumce jako dobro, a glumci uopšte ne poznaju montažeri. Da. Bravo, ali, znaš šta, montažer tačno zna, on vidi one delove kako se glumac sprema pre nego što će da udari klapa, vidi kako reaguje posle završenog kadra. Znači on zna tog čoveka kao majka. Da, da, on zna tog čoveka kao majka što ga zna. Da, i gleda ga u krug i vraća i ponovi, da, vraća da, da. I ponovi. Glumci najviše vole snimatelje, direktore fotografije, jer oni lepo osvetle, lepo snime iz ugla iz kog znaju da su dobri i sve to, ali nikad ne upoznaju ove koji ih posle da. Spasu, koji ih seku tako izvuku ono da se pokrije sve što možda nisu izgovorili dobro. Kako B-roll ide preko nečeg, znaš, kada gde mu je slina ispala iz nosa. Znaš, te stvari, i da te stvari pritom nikad ne ugledaju svetlost dana negde sa strane, znaš. Tako je. To da imaš i to poverenje, to je ono u tim timovima taj odnos poverenja, to je nešto što o čemu ja stalno govorim, inače, znaš, na kraju dana sve ćemo dalje, pare su problem, ne znam, naći ćemo pare, tehnika je problem, ne znam, naći ćemo tehniku, dani su problem, ne znam, naći ćemo dane, kako, ne znam, naći ćemo, ali ljudi, naći ljude, to je na kraju dana, to je najveći problem, to je broj jedan, a pritom da imaš tako kompleksan ekosistem kao što je film, vidimo što, ali nije problem ljudi, znaš. Nije problem zato što stvarno ima odličnih ovde filmskih radnika, ima ih mnogo i ima i među njima je veliki broj dobrih ljudi. Naravno, ne zavisi kako se ti postaviš, ti možeš da vladaš ljudima, ja sam do toga došao, do jedne filozofske zaključka, možeš da vladaš ljudima ili tako što te se plaši ili tako što te vole. To su, za mene, koliko sam ja ukapirao, dva jedina načina. Neki reditelji, pomoćnici režije, producenti vladaju strahom, prvog dana otpuste dvoje, troje i posle svi se učute i slušaju. Ili ljubavlju. Ta ljubav troši ti mnogo više kao energije, jer stalno moraš da primaš i daješ, ali je mnogo bolje i zanimljivije i lepše raditi. I ovaj film smo radili nekako u ljubavi. Kao. Na, nekad, a nekad je kombinacija ta tough bila? Love. Jeste, ili je absolutno. Samo moje to nije, viđenje? Nije, nije. Ova ekipa je bila tako odabrana, ali to mi smo počeli od filma Oaza, koji si također gledao, da ljude biramo na poseban način. Prestali smo do tog trenutka, zaista uvek nam je, jer smo došli kao filmski radnici i sami iz nekog tog iskustva, birali smo prvo filmske radnike, one najbolje koje možemo da dobijemo, one koji su najsposobniji, oni koji najbolje rezultate, najbolji efekat daju operativno. Međutim, kada smo radili Oazu, kada smo shvatili da treba da snijamo ceo film u domu za decu i mlade sa smetnjama u razvoju, shvatili smo da tu moramo da napravimo drugačiji casting filmske ekipe, pa čak i tehničara. I onda smo tu razgovarali sa ljudima i pokušali da ljude angažujemo na nivou empatije, na osnovu nivoa empatije koji posjeduju i spremnosti pre svega da budu ljudi, a onda filmski radnici. I onda nam se to dopalo jer je ta ekipa funkcionisala prelepo, predivno i odlučili smo da ćemo to zauvek da primenjujemo. I onda smo to primenili i na ovaj film i zaista se pokazalo kao jedino ispravno. Ok, napravit će ljudi neke greške, možda ćemo malo i da se ljutimo, ali radije bih da radim sa ljudima koji imaju empatiju i imaju neki zdrav odnos prema ljudima oko sebe i prema svetu, nego i nekad i pogreše nekad, nego da radimo sa vrhunskim profesionalcima zbog kojih nećemo spavati zbog međuljudskih odnosa, na primjer. Da. Tu kod Oaze me zanima nekoliko stvari, pa bi smo mogli minut da posjetimo o tome, ali pre nego što to kažeš, znači, iz stvari koje smo mi radili, znači, ja iz mog iskustva se dešavalo baš često to, znači, na primjer, treba da se angažuje nekakav reditelj ili ne znam, neko ko će da nam pomogne u tome što mi radimo, a nije naravno filmska industrija niti što slično, ali kao potrebno je. I onda uvek često se desi taj razgovor, jao, ne znam, dobili smo ovog reditelja, ono koji ima ovu nagradu, koji napravi ovo, koji napravi ono. Pa kao, da, ali, znaš, da li je njemu stalo do toga da pravi ovo ili mu ovo samo tezga? Znaš, daj radije nekoga ko nije ta osoba, ako me znači da učestvuje u tom projektu, jer možda zna manje, možda da se poznam, ali će dati sve od sebe. Znaš, i uvek se to pokaže kao bolja stvar. Znaš, uvek treba negde da se napravi ta vrsta kalkulacije koliko neko s nekim senzibilitetom, željom, ono, sklonostima, karakternim osobinama odgovara ili razume određeni sadržaj na određeni način, pre nego da li nosi ovu nagradu sa sobom i ovaj CV, znaš, ovaj spektar kao, ne znam, ima ovaj set skillova koji može, ali džabe kada to nekom nije stalo do toga na taj način ili nije spreman ili spremna na neku vrstu kompromisa kada su određene stvari u pitanju, kao što recimo siguran sam koliko je kompromisa moralo se desi da bi se desio film Oaza.
Pa na svim nivoima jako puno, odnosno desilo se ono o čemu smo pričali prethodno, to je da su se na svakom koraku stalno definisali prioriteti jasno. Prvi i glavni prioritet je sve vreme bio da ta deca budu srećna, da njima bude zabavno i da se ni slučajno ni u jednom trenutku ne osjećaju loše jer su nešto pogrešili ili nisu bili dovoljno dobri ili tako nešto. Jer to je nešto što je na snimanjima Raša malo propomenuo, mi idemo kao tank neki, idemo i gazimo, snimamo naše kadrove i baš Mleven, nas briga, mašina za mlevenje mesa. Baš nas briga za sve ostalo oko nas, ali za Oazu to nije smjelo nikako da se desi. Morali smo da pazimo da to bude sad. Naravno, zanesemo se mi, zanese se i reditelj i neki drugi članovi ekipe, pa smo mi čak i u Oazi nekad malo bili tank, ali kada je postavljeno tako da je prioritet ovo drugo i da sve vreme to bude prvo pred očima, to je bila najvažnija stvar. Producentu da te pitam, kako je bilo nalaziti pare za Oazu? Pa zapravo mnogo lakše nego što smo mislili. Zaista? Da, stvarno. Mislio sam da će biti teško i u Srbiji, da će biti teško i u inostranstvu, međutim prvo na domaćem ovom fondu gde uvek finansiramo veći deo budžeta, to su konkursi Filmskog centra Srbije, ja sam očekivao da će biti milijardu nekih potpitanja, kako ćete vi ovo, odakle vama ideja, ko vama daje za pravo da vi radite svojim ljudima. Međutim, nismo ni jedno jedino pitanje imali. Ja jesam napisao u aplikaciji strane i strane teksta kao unapred odbranu, kao napad. Eksplikacije. Eksplikacije, kako ćemo mi da radimo i zašto mi zaslužujemo i šta, koje mi u stvari kompetencije imamo u tom smislu. Ali činjenica je da su ljudi poverovali u to i rekli bravo, evo izvolite, odabrali projekat bez ikakvih potpitanja ili pritisaka i to je prošlo onako iz prve na moje veliko iznenađenje. Zatim onda sam pomislio, ok, pa ajde, to je Srbija, ali u drugim zemljama taj sistem kakav je kod nas većinom više ne postoji, pa će ljudima verovatno biti čudno šta je ovo, možda neće razumeti, međutim, ispostavilo se, prvo smo komunicirali sa partnerima u Sloveniji i u Holandiji, odmah su razumeli i rekli pa ovo je ovako svuda, ovo se potpuno preslikava i na naše društvo, potpuno razumemo, ovo je fenomenalno, ovo će bude genijalno i verujemo tebi, tad su me zezali ti Holanđani, pa ti si malo kauboj, ti ćeš da uđeš i u rizike i sve, ali izgurat ćete vi ovo. Kao. I eto, desilo se, ušli su Slovenci, Holanđani, nakon toga BiH i Francuska isto uz neku pomoć, skupila se ekipa ljudi koja je verovala bezuslovno u to što radimo. I tako se vrlo brzo, to mi je možda i najbrže finansiranje filma. Stvarno, a traženje para za ovaj film? Traženje para za ovaj film je bilo teže, ali najviše zbog toga što je budžet morao da bude ogroman. Mislim, ogroman za naše uslove i moje lične, jer nikada nisam skupljao prethodno toliko novca. Koliki su to budžeti, ali to smo ja se znali? Pa ovaj film je preko milion evra, eto samo to da sad ne ulazimo baš u sitne, ali milion evra je za naše uslove ogroman novac i za našu kinematografiju, jer nama je domaći fond obezbedio otprilike oko 30-35% i sad treba prikupiti još ne znam, 65%, što je preko 650.000 evra. Da. I sve je to ok, postoji taj novac, ali to zahteva vreme. Jer vidite na jedan konkurs, pa na drugi konkurs, pa na treći, pa sa onda sa tim dobijenim novcem na neke panevropske konkurse i to je sve uvek 3, 4, 5 meseci do nekih rezultata i tako dalje. Mi smo sve vreme znali da ćemo uspjeti. Mi ja smo Rašu rekli, kada smo ga zvali prvi put, rekli smo mi mislimo da znamo, ali smo zaista verovali sve vreme jer je nekako i priča je bila toliko dobra i čak i te prve verzije scenarija su bile dovoljno potentne i dovoljno i razumljive i emotivne da svako ko je pročitao je rekao joko, pa ovo je prelepo. I znali smo će ljudi tako reagovati i samo smo gledali da nađemo prave partnere koji nam neće samo pomoći da dođemo do novca, nego će nam posle pomoći da dođemo, da taj novac potrošimo i na prave glumce i na prave ljude. Naprimer, Ankica Jurić Tilić, koja je hrvatska producentkinja, nam je bila krucijalna i iz razloga što je ona imala ogromno iskustvo u radu sa decom i na filmovima sa decom. Ona je producirala sve one filmove Koko i duhovi u Hrvatskoj koji su bili jako uspješni tamo. Da. I ona je, na primjer, bila puna saveta i na nivou scenarija i na nivou rada sa decom glumcima, tako da nekako, eto opet, ta energija koja je potekla iz knjige je išla tako ali je ostala konstantna, nije se transformisala, promenila. I zato mi je drago, ta knjiga koja je sad, to novo izdanje knjige koje je Kreativni centar uradio neposredno pre premijere filma, je na neki način ja osjećam kao, doživljavam kao naš način da se odužimo i toj knjizi i Jasminki i Kreativnom centru, jer nadam se da će sad film doprineti tome da se i knjiga dodatno popularizuje, a onda možda sad ako ćemo budemo pretenciozni i čitanje knjiga uopšte u toj generaciji. To bi
bilo genijalno. Da. Znaš, moja ćerka obožava ovaj, dosta knjiga kreativnog centra, tamo uglavnom i kupujemo dečije knjige, ali Jasminkine knjige takođe, ne znam koliko ih ima koje ono zna na pamet, bukvalno. Znači, na kraju dana roditelji kupuju knjige za sebe koliko i za decu, zato što ako kupiš dve, tri i detetu se svidi, najebo si. Jer ćeš te dve, tri da čitaš u krug, u krug, u krug, dok ti ono mozak na nos ne iscuri. Znaš, tako da moraš da kupuješ nove, da i tebi bude malo zanimljivo. Da, i igrački roditelji koji ne kupuju igračke za sebe, nego za tecu su ono, pogrešno rade, kupiš igračke za sebe i kad se ti igraš, onda će i dete da se igra. Tako je, da, ja isto, samo što još moja još nije stigla do ovog Lego nivoa koji ja volim, znaš, ono. Budi strpljiv. Pa, ali polako, tu smo, blizu smo, na pragu smo. Znaš. Muzika. Ovaj, za film. Pa mislim, dobro, ti pretpostavljam prvo misliš na ono što je najvažnije, to je Vasilova, između ostalog, Vasilova komponovana muzika. Mislim, Vasil je stvarno napravio divnu, divnu muziku koja je, evo sad vidimo i kod deci i kod starijih proizvela taj efekat da ih odmah uvlači u film, što je verovatno jedna od najvažnijih stvari. Eto, da. Tako da... A kako ste rešavali gomilu drugih naš, mislim, mi sad kao pokušamo se igramo sa nekim elementima, ali kreiranje ono zvučne slike, naš, pravljanje tih ono atmosfera i tih stvari, to je sad, znaš, koliko toga znate unapred, a koliko toga rešavate? Raša o tome zna mnogo više, pa bih pustio njega sa priča ovome. Pa tu je bilo, mislim, imali smo naravno trzavica na raznim ovaj nivoima, a ovde je bilo poprilično trzavica, zato što sadašnja deca ili mladi slušaju muziku koju ja skoro da ne mogu da čujem. Jasno. I producenti s pravom punim su govorili kao moramo da imamo muziku mladih, ne možemo da sad puštamo ono što ti voliš. Onda sam ja slušao razne muzike neke. Šta ti se najviše svidelo? Ono što je ostalo u filmu. A, dobro. I, ali je bila čak ideja da i ova filmska muzika, ova takozvana ne imanentna, nego transcendentna muzika, ova koja kao ne dolazi iz nekog izvora, nego je se jeli, predstavlja unutrašnji život junaka, odnosno emociju, da i to kao guramo ka nekoj modernijoj produkciji. Pa smo probali mi to sa Vasilom i nije funkcionisalo i onda su producenti bili kao i u mnogim stvarima do tog momenta dovoljno pametni da kažu aj probaj ti ipak to kako vi mislite, pa onda ćemo da vidimo. I onda smo mi probali i to je stvarno funkcionisalo. Da, da. A dobro, Vasilije je ono majstor. Vasilije je majstor, osim toga mi se, nas dvojče se stvarno dugo znamo, kao i on je radio muziku i za Kengura. Tu nema toliko mnogo muzike kao ovde, tamo je više bila, smo koristili postojeću muziku, radio je muziku i za Otvorena vrata i radio sam ja s njim i znamo se još kao manje više deca, tako da smo relativno lako smo došli do tih rešenja. Da li, reci? Pa nije, nisu, to samo dodam da smo tu našu ambiciju da muziku u filmu približimo toj novijoj generaciji, to smo na neki način kompenzovali prvo tom imanentnom muzikom, odnosno muzikom koja se pojavljuje negde iz kafića i u busu i tako dalje, pa se tu pojavljuje, ne znam, Z++, ne znam, Stray Dog, tu i tamo, Bojana Bunturišević, Sajsi, to je onda doprinalo da ipak negde u atmosferi postoji to što jeste blisko njima i što je autentično za ovo vreme. Nekakav duh vremena, da. Da, zamolili smo Bojanu Bunturiševića da nam pomogne u odabiru sa skupljenjem nekih predloga. Ja, ona je bila muzički urednik praktično. Da, je bila muzički saradnik filma. Saradnik. A onda smo na sve to hteli da napravimo još nešto što će možda u promociji filma, čak i ako nije ta pesma u filmu, biti neki dodatni adut, nešto što komunicira sa tom mlađom publikom. I onda smo zamolili Bojanu i Bambija Mirkovića da pokušamo da obradimo ovu pesmu Osmijeh grupe 220 koja u filmu se pojavljuje na razne načine i postoji Vasilova obrada i Pevuše bake, pa i Pevuše klinci i tako dalje. Da vidimo šta možemo da uradimo s njom, da li možemo nju nekako da obradimo u nekom današnjem fazonu. I onda je Bojana je nešto krenula prvo, pa je Bambi onda to izvrnuo i napravili smo tu pesmu koju na kraju pevaju Tara, ova koja je sada dosta popularna u toj mlađoj generaciji, zanimljiva mlada pevačica, i Bojana Bunturišević. I onda smo nekako uspeli da napravimo spoj svega, i tog starog i novog, a da je sve se lepo sa ukusom i uzbudljivo za tu novu generaciju. I to je, na primjer, super odigralo kao to što nam je trebalo. Pozdrav za ekipu koja radi Rights and Clearance sezono za
da, izvini. Za ove stvari. Pa ja. Ovo, to je jako, ljudi toliko pocenjuju ono, ogromno taj segment posao. Posla, autorska i srodna prava u tim stvarima i muka koja se tu drži. Koliko to, brate, košta? Da. Jebote, znaš, to je nešto isto sa čim se stalno srećem i iznova se uvek frapiram i nikako da se pomirim s činjenicom da to toliko košta da to jebeno mora da se plati. Pa jeste, i mislim, ja sam za to da se plaćam. I naravno sa domaćim nekim izvođačima nekad pokušavamo da dobijemo nešto besplatno jer uvek smo na ivici budžeta, ali to radimo sa pozicije da smo i mi ipak neki promoteri, ne to mi je onako malo diskutabilno, ali jeste i to, ali više to da mi takođe uložimo puno u muzičku scenu i snimali smo brdo spotova nikad za honorar, uvek besplatno. Da. Tako da negde, ne znam, sa domaćim izvođačima, naročito to Stray Dog, Bojana, ne znam, radili smo gomilu neke stvari, stvarno ja imam potrebu da dajem muzičkoj sceni i onda nekako nije me blam da kada nemamo love, kažem ok, ajde, dajte nam ovo, čuje se iz kafića, ne možemo sad ovo da platimo. Ali zato sam da se uvek plaća kada može, naročito kada su u pitanju serije, filmovi sa normalnim budžetima i tako dalje. Da. Mi smo opet završili u minus ovaj film, pa sad vraćamo dugove. I osim toga, sve možeš ti da zameniš. Mislim, ti možeš da zameniš i reditelja u filmu, kao jedino, valjda glumce ne možeš da zameniš. A muziku tek možeš... Da bilo i toga? Bilo je i toga. Da, bilo je i toga. Ali možeš ti, znaš, ja dobijem neku od Bojane gomilu nekih muzika, onda slušam, onda probamo mi u montaži, stavimo, kao ovo je dobro, aj ovo, onda pošaljemo produkciju, onda nam oni posle, ne znam, 20 dana jave, kao ovi traže mnogo para, dajte nešto drugo. Onda mi kažemo, nema problema, dajte nešto drugo. Znači da. Ti moraš da praviš stalno kompromise. Mm. Ili si nenormalno bogat, pa kao platiš sve, ali to se nisi... ne pokazuje kao dobro, znaš. A i nekada, kada nešto što je popularno nije nužno ni kvalitetno, znaš. Tako da, vrlo često je, to je nešto isto što stalno ponavljamo ovde, verglamo tu mantru kao krug. Ima ono što ljudi žele i ima ono što ljudima treba. I to nisu nužno dve iste stvari. Mm. Znaš, i vrlo često treba dati ljudima ono što im treba, iako ne znaju da im to treba. Ali to prepoznaju kad se to desi. To je osnova dramskog zapleta u svim scenarijima i za filmove i za serije. Lik ide nešto hoće, a u stvari mu treba nešto drugo i sve vreme se sve vrti oko toga. Ne, i to je pitanje cele kulturne politike, jer ti to, ako daješ ljudima ono što žele, imaš ovo što tako imamo. Je. Imaš ovo što imamo i kao taj nivo, ako se ne spušta, ono ostaje kulturni nivo nacije na istom nivou. Kao ti moraš da im daješ nešto više. Ti moraš da teraš naciju da ide unapred. Da je teraš. Da ju pomogneš da ide unapred. To je naša odgovornost, apsolutno. Jeste, znači, to je da, jer ti kada konstantno hraniš samo te najniže ljudske strasti, on se uvek pretplaćuješ na njih, a one su nekako osuđene na to tapkanje u mestu. Njima je samo se zadovolje kraj. I nemaju... Ne dešava se taj neki kulturni apetit kao da sad mi treba nešto novo, treba mi nešto više. A zapravo se negde i desi, ali ga prepoznaju tek kada dobiju. Znaš, kao ne znaju da im treba nešto drugo sem, ne znam, nekog šta god, da ne sad ne pričamo, ne pominjamo konkretne stvari. Ali onda kada se desi nešto novo i osvežavajuće i nešto drugačije, nešto što ih može zaintrigira na drugi način, onda prepoznaju da im je to nedostajalo. Tek kada iz ove tapiserije jednih te istih stvari koje se stalno vrte u krug. Ko je imao to? Rambo, jedno te isto, te jedno pjesme, kao tako da to je tekst pesme. Najbolje od njegove pesme, ovo je špica za kviz. Pošto su mu tražili da napravi špicu za kviz, on je napravio špicu za kviz. To je genijalno. To je najbolje. Špica, i kako kaže, koliko grba ima, dvogrba, Kamila. Ne, to je, drugar moj radi nešto, naš montažer zapravo montira nešto što za neki komercijalni televizijski sadržaj i kao, baš smo pričali sad, pošto mi kao ulazimo neki pilot projekat i u zonu smo, sad gledamo ove sajtove sa bazama zvučnim našim muzikom i to koliko to košta, bok te maz, to košta, ono, Marko, sve ćeš ti da praviš, znaš, jeftinije je, znaš kao, i onda on mi on pokazao, vidiš šta ja radim, moj kao drugi projekat, kao svu muziku za taj projekat, kao koja traje, ne znam, 10 sezona je radio Rambo, i ulazi kao u foldere, i znaš ti koliko je to muzike, znači to je za 10 sezona sva muzika koja se koristi. Kao je radio, znaš, to je čovjek s kog ja mislim kreativnost mu iz ušiju ispada, ja ne znam, ono... Ja sam počeo ponovno da zovem Beogradski taksi zbog njega, zato što su u nekom trenutku imali njega na onom waiting call-a, sad nemaju, sad opet zovem Lux. E, ali to sam čuo, ali nikad nisam ukačio. Kako, čovječ, pa to je najbolje taksi. Nešto na svijetu, Rambo ti nešto priča 10 minuta dok čekaš, i to pritom
ne ponavlja se, nego traje zaista 10-15 minuta neki, on priča nešto, pre zabavno pritom. Dosta dobar potez. Da, da, genijalno. Bilo je u jednom trenutku ono nešto, nema više u gradskom prevozu da glas ti kaže ta i ta stanica. Da, jeste, i bilo je neko. Bilo je nešto. Ja sam se ti trudio, gledao ko to radi, da to uradi Cane iz Breakersa i da on kaže... najmo ljudi terazije. To bi bilo genijalno. E, ali znaš, ali to onda zahteva na pozicijama ljudi koji odlučuju takve stvari, znači na pozicijama gde se odlučuju o tim stvarima da budu ljudi koji imaju sluha za takve stvari. E, ali te ljude, da bi sedeli ti ljudi u institucijama tada, mi moramo sada da pravimo od te dece takve ljude. Znači, ljude sa integritetom. Tako je, tako je. Najvažnije je napraviti ljude sa integritetom i koji imaju mogućnost da razvijaju maštu, odnosno koji imaju razvijenu maštu. Sve ostalo će doći samo od sebe. Ali to je jedino može da se radi, kao što si rekao, u osnovnoj školi. Znači, ti ne vredi ja svoju majku ili tetku da učim da treba da reciklira. Nema šanse. Bože, nema šanse, da. Mislim, automatski ide sve u kantu za đubre, nego decu treba. Tako je. Mislim, ne mora baš kao ono Mao Tse-tung kulturna revolucija i to, ali deca moraju da nas čeraju, da živimo u novom svetu. Jeste, i s druge strane, znaš, treba također ti ljudi koji to rade, treba da se da bi mogli uopšte da se nalaze. Mislim, mi danas imamo ljude koji bi možda imali ideju ili želeli ili tako nešto, ali ne nalaze se u klimi koja im to dozvoljava. Jeste. Znaš, to je isto, treba stvoriti jednu klimu društvenu širu da bi ti ljudi koji imaju to u sebi mogli da izađu na površinu. Znaš, kod nas na površinu u takozvanih poznacima navoda konkurencije ne izlaze oni koji su najsposobniji, nego oni koji je najmanje sramota. Znaš, velika je razlika. Velika je razlika. Ima je ambicija 10. A sposobnost? Slabašna. To. I onda se nalazimo... Znaš, jer ja sam često primetio, jer često primećujem također u tim situacijama, posebno kada su neke pare u igri ili kada je u pitanju nešto sa čime, znaš, nešto što nije oproban recept, znaš, i onda se nalaziš zapravo na nepoznatom terenu. Ogroman broj ljudi ima strah da proba, znaš, imaju strah od greške, to je ono, znaš, da će naleteti, da će, znaš, i vidim da mnogi kod nas, da je prosto klima takva, već ono, godinama, decenijama je takva da ljudi misle da nemaju prava na grešku. A kao deo kreativnog procesa jeste da imaš pravo na grešku. Ti moraš da probaš i da pogrešiš. Vidiš kako si to divno rekao. Znači, jedini govor koji ja uvek održim filmskoj ekipi je da je normalno grešiti, da svi grešimo, da ću ja najviše verovatno da grešim i da je samo bitno kad pogreše nešto da kažu da su pogrešili, da bismo imali vremena da to grešku ispravimo. Jer ako ti kažu ono, pokušavaju sami i na kraju i pred kadar kažu, e, nemam ovu rekvizitu. Ti onda nemaš ništa da uradiš. Možda kao ne snimiš taj kadar ili da menjaš scenu. Znači, jedino je, naravno da grešimo i normalno je, kao potpuno je normalno, samo je, kaži, pogrešio sam. Tako je, da. Spasi me, pogrešio sam. U servisima stranih produkcija postoji taj moment da nije tako, nego da se ljudi spremaju da kada se greška desi, da mogu da kažu nisam ja. I to je pogubno, na primjer, po filmske ekipe, a i po bilo kakve druge kolektive. I apsolutno je to što Raša kaže, greške su normalne, samo mora da se komunicira. Da, postoji to u zapadnim sistemima, mislim kad kažem zapadnim, ne mislim ono prevashodno ideološki, nego mislim na zemlje krupnog kapitala gde stvari funkcionišu na drugačiji način, tu je ključna stvar oprati ruke. I onda to kad vidiš, kad se desi neko sranje i onda kad krene da ono, znaš, loptica ide, pa samo strah gde će da se zaustavi, na kome će se zaustavi i ko će da strada od toga. Da. A pritom to ne pomaže projektu, to samo usporava stvar. Znači, kada se desi neka greška i kad krene producent ili vođa snimanja ili neko pomoćnik režije, ko je ovo, nema veze, pusti. Otkrićemo možda, kad se završi snimanja, možda ni ne moramo, ni tad nije važno. Nego daj da vidimo kako da rešimo. Pa da. Jer je gubljenje vremena, kao kakve veze ima ko je krivi. Zato ja vrlo često govorim, ljudi, ja sam krivi, izvinite. Ajmo dalje. Znaš, na kraju... Jer kad reditelju manje više, osim producenta, niko ne može da kaže da mu kao da ga ono i šamara što je kriv. I onda ja često prihvatam grešku na sebe, samo da skratim taj proces otkrivanja, boli me uvo ko je pogrešio, daj da samo smislimo kako ćemo da se izvučemo iz bunara. Da, to je ta prednost, mislim, to je veština upravljanja kolektivom i tim kolektivnim radom, ono, to je kao kako mi je neko lepo objasnio jednom prilikom, kaže, šta radi dirigent?
znaš, kaže, svaki muzičar svira svoj instrument, dirigent svira orkestar. Znaš, to je ono, znaš, i onda kada na taj način uzmeš, znaš, šta sad taj sve mora da uzme u obzir da bi to funkcionisalo kako treba, nisu to samo note. Tako da u tom celom pripremnom procesu je stvar ono isto značajno komplikovana. Nego, potpuno off topic, se želimo prokomentarišemo Oscare. ja nisam gledao pola filmova. Nisam znao se dešavaju Oscari. Znači, ja sam samo saznao i to sam pročitao posle negde neki tweet ili nešto, kao da Will Smith nije udario Chrisa Rocka, kao ja ne bih znao da se Oscari dešavaju. Bukvalno, samo sam to video kao vest svuda. I evo sad sam ja ovde pomenuo. Nisam imao pojma, brate, da se Oscari dešavaju. Što znači da, znaš, ne znam, izgubili su na nekoj relevantnosti ili ne znam šta. Mislim da se tu nekoliko stvari desilo. Pre svega, mislim da je to zbog filmova koji su nominovani, koje mahom ili nismo imali prilike da vidimo ili nisu postigli taj nivo popularnosti koji obično imaju ti filmovi koji su nominovani za Oscara. Ti se verovatno ne znaš da nabrojiš pet filmova koji su bili nominovani. Ne znam, zaista ne znam. Ovaj koji je pobedio, verovatno si prvi put čuo te večeri kada je, ili sutradan kada su izašli rezultati. To je delimično zbog toga što su producenti tih filmova platforme, kao što su Netflix, Amazon. Ja mislim da ovaj film koji je pobedio sa Apple TV-a, odnosno, to. Mislim da je to ali, glavni razlog, ali, što je to mislim, malo low-key sada. Ali znaš šta mislim takođe da se desilo u velikoj meri? Pošto te platforme sada sve više vidiš tog sadržaja koji je na ne-engleskim jezicima koji postaje strahovito popularan. Od skandinavskih serija, nemačkih serija, italijanskih serija, ne znam, znaš, sada od Darka Gomore, ne znam šta sve, dobijaju mainstream pažnju, ne znam, od La Casa de Papel, što ti ja znam, sada nećemo govorimo o kvalitetu njih, koji vrlo često ume da bude upitan, ali da negde je ovo digitalno doba, internet doba, donelo jednu decentralizaciju tog sadržaja. Znaš, da interesovanja za različit sadržaj iz kulture počeo da postaje polako globalan, znaš, od korejskog popa, od K-popa do ne znam čega, znaš, ja sam upoznavao klince ovde, koji nisu mrdnuli iz Beograda nikad, koji govore korejski. Pa da, ne znaju ni jednog Korejca. Pa ne, evo, kako se zove, Blackpink i ta neka, kako se zove ona? Dobro, nije ni bitno, uglavnom ćerka mog najboljeg drugara, uglavnom sad sluša samo to, sluša Blackpink i tu malu koja je sad izašla iz Blackpinka, pa ne znam. Ne znam, znaš, ali kao, i mislim da je to... Ja ne znam o čemu pričate. Već ovo platforma, čekaj, šta je sad platforma? Da se ali samo vi pričajte, da meni je zanimljivo. Da se vratimo na filmske trake, kao, znaš. Pa, negde imam utisak da se desilo to, znaš, zato što vidim da se i estetika menja kroz brojne filmove, da se ta internet estetika počinje da ulazi, da je ta kontekstualnost tih stvari postala mnogo daleko značajnije. Pa evo, ova serija Euforija, ne znam da li si to uspeo da zakačiš ova sezona. Ja sam ono prvu sezonu, ovo je negledljivo. Da, mislim, to je sad već potpuno spot estetika, to teško ima veze sa filmskom ili serijskom estetikom. Da, to je preupucano, Ja sam više mislio na ovu trash, znaš, kao ja sam više mislio na ovu, da se izgleda kao da je snimljeno mobilnim telefonom, znaš, da je prosto to nekako duh vremena i trpi tu vrstu estetike koja je pre 20 godina bila nemoguća, znaš. Pre 7 godina smo fazom, kad neko snimi vertikalni video, bili u fozonu smrt vertikalnom videu, razumeš? Oceci ruke ovoj budali koja je snimala ovako. Ja sam ovako i dalje u tom fozonu. Ja ću da glasam za onu partiju koju Ustav uvede zabranu vertikalnog snimanja. Koja Ustav uvede 16:9. To je kao, znaš, a ne 9-16, a vertikalno je sad postao standard, čovječe. Neko iz vladajuće stranke sigurno sluša ovo. Misliš? Pazi što si rekao. Da. Bazi, vidjet ćemo kako će izbori da prođu. Znaš, ovo će se pustiti, ja mislim, dve nedelje posle izbora, tako da... Možda kad se budu pravile koalicije, neko kaže, ljudi, Raša Andrić je rekao, vertikalni video, dajte vertikalni video. Za koje pare bi bio raspoložen? Zajebavam se. Film je u bioskopima sada. Jeste, još uvek i mislim da će biti sigurno 2-3 nedelje. Svim, ono kao regularna bioskopska distribucija, svuda može se gleda ili... Svuda gde su ovi veliki lanci, ja sam mislim da nas već nema u nekim manjim gradovima, pa ćemo se možda vraćati, ali u ovim većim bioskopima i većim gradovima uglavnom je svuda još uvek aktualan. Da. Dakle, leto kada sam naučila da letim, po knjizi Jasminke Petrović, veliki pozdrav Jasminku Petrović, divan film. Ono što se zaista nadam jeste da ste na neki način uspeli da otvorite vrata, napravili prvi korak ka tome da
taj deo ono kulturnog stvaralaštva počne da se razvija. Znaš, uvijek je najteže biti taj koji probija led. A ja sam pričao godinama da sam siguran da filmovi za decu mogu da budu hit i da mogu da generišu veliku gledanost u bioskopima, ljudi su mi se uglavnom smejali, govorili pa ne, gde ti je dokaz za to? Evo vam dokaz, nadam se da će to makar sad inicirati neki ljudi koji imaju i materijalne motivacije da krenu malo više u to. Nismo mi probili led, snimljeno je ipak nekih 5 filmova u posljednjih 20 godina, rađeni su pokušaj i nije sad da smo mi neki pronalazači, ali nisu toliko dobro uspeli kao ovaj, ali ljudi pokušavaju i to hvale vredni su pokušaj, svih tih 5 filmova, Mjesec od papira, ja Agi i Ema, Peti leptir, Mjesec od papira. Princ od papira. Princ od papira, Agi i Ema, Peti leptir, Zlogonje i ne znam koji je peti. Pa ja znam samo ta 4 sad. Ali eto, ljudima preporuke, pa mogu sada kada znaju da potraže i... A sad da li mogu nekada da se vide, to je sad fora. A da nije sad Torenata, ona. Ne znam, dobro pitanje, ali ima nekoliko domaćih platformi koje imaju puno domaćih filmova, verujem da negde postoje. Ali eto pitanja sad za ovaj film. Za ovaj film, dva pitanja konkretna. Dakle, da li će javni servis da ga pusti? Mislim da bi stvarno morao da ga kupi i da ga pusti, to je jedna stvar. A druga stvar je, kako funkcioniše sad ta komunikacija sa streaming platformama? Da li imamo mogućnost da se pojavimo na streaminzima nekim i da li na tim... Znaš, video sam da se... Ne znam šta se beše Nečista krv, jel tako? Yes. To se pojavilo na Netflixu, to je valjda prvi neki naš koji se pojavio. Vidio sam onih hrvatski novine ili tako nešto, ali da. To su prve neke stvari koje sam ja video. Pa mislim, jeste pitanje kvaliteta, naravno, i svaka čast svima koji su već uspeli da plasiraju svoje filmove na Netflix, ali je takođe, s druge strane, vrlo kompleksno zbog toga ko ima koja prava za gde će prvo u bioskop, gde će... jer ne može prvo da ide na platformu pa onda je u bioskop, to je neuobičajeno i mi imamo ambiciju da ovaj film ide prvo u bioskope u raznim zemljama. Sad neću da, mogu da kažem da će sutra, sad to je znači kad ljudi budu gledali ovo pa nekoliko nedelja danas je 1. april, da, dakle, prvog aprila će film krenuti u bioskopima i u Nemačkoj i u Austriji, uskoro će krenuti i u Švajcarskoj, znamo za još neke zapadne zemlje da će uskoro krenuti bioskopska distribucija i to nam je prioritet, zaista želimo da ljudi što više gledaju film u bioskopu, a onda će biti dostupan na nekim platformama. E onda dolazimo u to, sad ako dođe javni servis i kaže, hoćemo vaš film, onda će oni vjerojatno htjeti da ga puste pre kraja ove godine, a Netflix će imati uslov da film nije išao na televiziji pre nego što ga oni imaju za ovaj region. Tako da tu ima nekoliko stvari koje moraju se uklapaju, vrlo je komplikovano, bit će sigurno na nekoj platformi u nekom trenutku. Da li će biti Netflix ili će biti HBO, vidjet ćemo, da. Ili će biti, ne znam, Mubi ili neka druga platforma, ali negde će biti sigurno dostupan jer danas je platformama u cilju da imaju što više sadržaja. Ovo je očigledno kvalitetan sadržaj koji dobro komunicira sa svim vrstama publike, tako da je neminovno da će biti. E sad, što se tiče javnog servisa, ne znam. Mi smo ponudili film javnom servisu, postoje neke sjajne reakcije iz redakcije za dečiji program. Da li će to biti dovoljno da ga javni servis uzme, ne znam, ali eto, znam da postoji neko interesovanje pa se čekamo da se to raspetlja. Da, baš me zanima više, ne znam ništa o tome kako funkcioniše taj poslovni model, distributivni model sa tim platformama kao što je, ne znam, HBO, Netflix, Amazon, ne znam ti nija šta sad, kako se već zovu. Samo znam da našeg sadržaja prosto nema, vidim da se sadržaj iz Hrvatske, iz različitih zemalja, ono sve više pojavljuje. Možda je to do toga što su oni Evropska unija, mi nismo, zaista ne znam kako funkcioniše, ali bi bilo stvarno sjajno vidjeti naš sadržaj, ono, bar, jel te, tu sa tom internacionalnog sadržaja. Pa biće ga sve više, malo i do toga kakva je kultura, ajde kažemo, plaćanja tih monetizacije u tim zemljama, jer u Srbiji još uvijek nema tako puno Netflix korisnika koliko ih ima, recimo, makar procentualno u Hrvatskoj ili HBO-a ili u nekim drugim zapadnim zemljama. A s druge strane, ovo je isto to pitanje kako doći do Netflixa i koji koraci treba da se ispune. Procedure su komplikovane, distributeri su ključni ili dobro, u nekim slučajima i producenti, ali evo, nije slučajno što je baš Nečista krv završila na Netflixu, jer znam koliko je prodorna ta producentkinja i kako lako uspeva nekada da nađe pravi put do nekog cilja. Tako da,
Na kraju dana ljudi su ipak ključni, ono. Pa jesu, uvek. Da, da. Ljudi su ipak ključni. Hoćemo da se počnemo se bavimo nekim novim filmom za decu? Pa imamo još naravno nekoliko projekata u pipeline-u. Sada Raša je, nažalost, ili na sreću zauzet nekim novim projektima, ali nadam se da ćemo i sa Rašom nastaviti saradnju u nekom trenutku, a za decu nastavljamo da radimo punom parom, apsolutno. To je to, ljudi. Hvala ti na lepom gostoprimstvu. Stvarno je trajalo, čovječe. Nadam se da nismo udavili. Da. Hvala, ne. Valjda će ovo biti nekome zanimljivo. Nemoj da zajebavaš, molim te. Hvala vam puno. Znaš šta, ali pričali smo ovo o montaži, samo seci. Ovde nema montaže. Mislim, ima montaže, ali se ne vidi. To jest, razgovor ide integralno, montaža je samo u ovim, znaš, video svičarima i sređivanju eventualno nekih tehničkih problema i takih stvari, ali u suštini fora je kod razgovora da ide integralno, jer tako ostaje taj duh neformalnog razgovora se onda, znaš, to je ono što je lepota ovih formata. Pa jeste, i super je što smo počeli, pre nego što je počelo snimanje, nešto da laprdamo i onda je samo iz toga dalje izašlo. Između ostalo, pa da. To je odlično. Pa da. To mi radimo i na snimanju, tako kao ovo, i samo da i sad uključi kameru. Čuješ, Marko? E, to. Važi. Hvala vam puno, stigli smo do kraja, hvala to tebi. Je to. Ćao. Ćao. Hmm.